Ili kaži samo kad skineš ovu špicu, kad se vidi. To mi najbitnije. 3, 2, 1. Krećemo. Krećemo, dobrodošli u podcast Mario Zna, dobrodošli u Bunkere. Vidim koliko ima gledalaca, srce mi je puno kad vas vidim da vas ima toliko. Ljudi, samo potvrdite da se čujemo. Ja mislim da se čujemo. Da, čujemo se. Ljudi, dobrodošli u Bunker, dobrodošli u podcast Mario Zna. Videli ste ko je večeras gost, ali ja ću da iskoristim priliku da ga predstavim. Pre toga samo želim da zajedno, ukoliko možemo, vi i ja, evo vi ćete biti svedoci, da zajedno degustiramo ovaj parizer. Najavio sam to na Instagramu i na mrežama. Vučić je jutro sjeo parizer sa ovim Momirovićem i sa Malim. Cepao je taj parizer, ali tako, sa hlebom i majonezom. Ja sad ne znam, majonez nije u toj kategoriji jeftinih proizvoda. Ja nemam para za majonez. Tako da sam samo uzeo, da kažem, parizer. I ovdje će, kažemo, ljudi, ekipa u studiju zajedno sa mnom da probamo, pa da vidimo hoćemo li preteći do kraja emisije. Jer svi znamo od čega se pravi parizer. Znači, to je novi izazov koji, eto da kažemo, ko sme, taj može, ali tako, ko ne riskira, taj ne profitira. Tako da ćemo da probamo sad, pre nego što krenemo s emisijom parizer, i onda ćemo vidjeti do kraja emisije. Ako ostane na nogama, znači sve je u fulu, možete da i vi se poslužite i da kupite ovaj jeftini parizer. Evo, sad ćemo da, evo, kupio sam ga u Disu, pozdrav za moje kasirke, drage, velik pozdrav za vas, rekao sam da ću da vas spomenem. Ne znam ko je proizvođač tačno, ali ovaj, ceo auto mi miriše, vratio me u detinjstvo, i ja ću sada, evo ga, gledajte to, vidite ovo. Ovo vam je, ljudi, kupite ovoga 100-200 grama, i jogurt, a posle neko nam priča, ne valja, kaže, u Srbiji, ne valja, kaže, nema se, jogurt, i ovo, i leba, 200 dinara. I onda vama ne valja. Bunite se. Kažete, loše je. Pa da vidimo koliko je loše. Vidjet ćemo u stvari do kraja emisije da li je loše. Već sada da proba svečano. Ima nešto ljubo. S ovim možete i da se igrate. Možete da napravite rolnicu. Vidite ovako. Kao da pušite. Možete to. Znači, ovo je jebeke. Evo ga, ja se izvinjavam, ali ovo je kratko. Ja volim parizer. Nisam ja onaj fencer. Drugosrbijanština, ona koja kao, naš, jede biftek i ovo, ono, jedem ja i ovo. Ali ovo je sad specijalna degustacija, da vidimo da li valja. Ako se ne javim do sutra, znajte da nisam izvršio samoubistvo. A ako me nema, nisam ja kriv. Evo i za Mare. Neću gosta da ugrožavam, treba mi za emisiju. Nisam siguran i onda neću da rizikujem. Probaj ovo, Mare, da vidiš ti šta je ovo. Malo kisi. Ali vozio sam ga iz Kragujevca do Beograda, bio je na suncu. Evo kaže, nemoj Mario, opet moram jesti sada. Jedi, brate, evo ja ću uzeti još, da ne bude kao pojao samo jedan, nisam ja Vučić. Da podmećem Malom i da podmećem Momiroviću, kao, znaš, kao ja ću, a ništa ne pojedem. Imamo još nešto, ja se izvinjam, nekulturan sam seljak. U toku emisije ću vam predstaviti jedan nov proizvod koji ćete moći da kupite, znači od mrča, što se kaže, iz moje proizvodnje. To su drugosrbijanske suze, ali o tome ćemo zajedno sa gostom pričati da li postoji mogućnost, ali čuo nekada za to, da li suze mogu da leče. Vama, eto, još jednom, evo kaže, jogurt, pivo, speed i salama, ali stvarno je dojakom, pa jeste, brate. Znaš ti, Orthodox Fate, znaš ti, bato moj, šta drži? Ajde da predstavimo večerašnjeg gosta, prvi put u Bunkeru, Milan Tarot. Milane, hvala ti puno što si izdvojio vreme da dođeš, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao, Bog, Milan Tarot je stigao u Bunker i spreman je da odgovara na vaša pitanja, šta god treba. Može i na leba. Može. Zvao si me odavno, nikako nemam vremena, evo sad sam izdvojio vreme i tako da ispoštovao sam te, što se kaže. Slava Bogu ili tako Milanu. Tako je, Milanu. Slava Milanu. Ali, Milanu ili Milanu?
Pa može Milano. Zavisi gde živiš, od naglaska. To, brate. Može Milano i Milano. E, trebao sam da kažem, o Milan se javi. Umjesto Milani u bunkeru. Ali, eto, još jedno hvala ti što si gost. Ajde da počnemo. Rekao sam ti, imali smo eto par minuta pred emisiju. Sada, vjerovatno će biti pitanja od strane gledalaca i jedva čekam, ljudi možete da postavite pitanja, ako promašim, vi spamujte, kažete, postavio sam ti pitanje, vraćaj gore. Naravno, pre toga hoću da lajkujete ovaj video ukoliko želite, podelite ga i subscribeujte se na kanal, možete i da postanete članovi i onda ćemo da vas izdvojimo. Članovi imaju prednost i to ću, ponavljajte to 10 puta, članovi imaju prednost i kada to ponovite 10 puta, bit će vam bolje u životu. Milane, jedno globalno pitanje, verujem da si se susreo sa tim pitanjem ne znam koliko puta u svom poslu. Ljudi stalno imaju ideju i postavljaju to pitanje kako da uspem u životu, kako da se obogatim, kako da dođem do novaca, a nemaju odgovor. Traže uvek da im neko da. Postoji neko univerzalno rešenje, univerzalno, ritualno neko, nešto što bi ljudi mogli da rade, ne od osobe do osobe, da znam da se ti fokusiraš na osobu sa kojom radiš, da njoj otvaraš karte i da to gledaš, ali na globalnom nivou da li postoji neki način da ljudi se reše bede i da ne jedu parizer ovaj ko ja, nego da imaju za majonez. Gledaj, postoji, što se tiče toga, na globalnom nivou postoji. Ali to mora više ljudi da ima istu ideju. Ako nemaju istu ideju, onda ne može. Mm-hmm. Evo viš, na primjer, sad ova karta đavo. Aj ga, de mi đavo, u bunkeru otvori, majko rođa. Srbija je po kartama đavo. Ozbiljno? Da, možda proveri. Naša zemlja? Da. Po granicama, geografskom poreklu, po magiji, po svim aspektima. Svaka zemlja ima svoju kartu. Kao što ima i znak horoskopski i to. Tako je. U horoskopu je jarac, znaju ovi astrolozi. To je u tarotu đavo. I samim tim, svi ljudi iz Srbije bit će milijarderi. Đavo znači veliko bogatstvo, velika sreća, mnogo para, veliki posao. Znači sve naj. Znači svi će biti milijarderi. Svi. I to nas čeka, to je nešto što ne može da se izbegne. Ekstra. Znači, ljudi ne moraju ništa da rade. Sama karta govori o tome. Dolazi će ljudi koje će vlada da organizuje na vrata svakom ko živi u Srbiji i davaće po 1.000.000 evra. Odakle će te pare dolaziti? Te pare će dolaziti od ovih autoputeva, od putarina. Druga stvar. Arapi dolaze 2026. grade kazino na 472 sprata, znači veći od Dubaja. Biće 8 km i 300 metara visine, taj kazino, i tu će iz celog sveta, gore će biti za helikoptere, za avion, dolaziti ljudi da se kockaju, a ti znaš šta je kocka, sve pare ostaju u kući. Tako je. I onda od tih para svaki dan će građanima Srbije isplaćivati 1.000.000 evra. Tako da je to to je ekstra, što se kaže, stvar. Tako da je ovde bolje živeti nego u Americi. To je dobro, da. 100% dokazano. Tako da je misli, naša Srbija, zemlja, suštini, bez obzira što imaš da kažeš ti đavola. Đavo znači pare, đavo nije loša karta. Đavo je anđeo, Lucifer, koga je Bog istarao iz raja i on ga je nazvao Pali. Zato što se on usprotivio Bogu, ali nije on protiv ljudi. Đavo nije loš. Naprimjer, sad neki čovek ima neku ženu i sad on ima neku švalerku. I to je normalno, jer on ima 70 godina, žena 60, i on nađe neku od 20 godina, to je đavo. I on je srećan, taj čovek je srećan. Znači, đavo je anđeo koji nas čini da budemo srećni. On nije uopšte loš. A šta onda ljudi traže izvan Srbije? Mislim, evo, sad su, da kažemo, verovatno ni ne znaju, nisu znali da će biti milijarderi. Svi ovi iz dijaspore. Da. Šta onda, da se pakuju i polako... Polako ima vremena, 3 godine, polako, ali to će doći dan i tu sve pored autoputa, na primjer. Subotica, dole, Vranje, tu će sve biti zgrade po 700 spratova. To će ogromne investicije biti i tu će se naseljavati iz celog sveta ljudi.
To će biti nenormalno, znači svi će dolaziti, bukvalno svi. Jer to je najjača zemlja na svetu za razvoj. I turizma i svega što ima. Jer samo kad pogledate, bilo šta pogledate, košarku, najbolja na svetu. Vaterpolo, najviše trofeja. Bilo šta, komedije, na primjer, isto je najbolja. Naprimjer, iz Austrije, iz Švajcarske, iz Hrvatske, oni nemaju komediju uopšte. Oni da. Svi gledaju naše filmove. Reprezentaciju, recimo, u košarci. Oni nemaju. Kako objašnjamo? Češka nema, to, Engleska nema reprezentaciju u košarci. Razumeš? Kako objašnjamo? Japan, nema niko. Mi imamo u nedelju dana nekoliko trofeja da smo osvojili u više sportskih disciplina. Tako je. Zbog čega je to tako? Ali smo zaista izabrani ili... Mi smo izabrani od Boga, od mene. I Đoković i sve. I on će da ti koka... si birao da. Đokovića. Ja sam izabrao. On će da koka još godinama. Još a oni kao kad će se penzioniše. Ma kakvi, kakvi. On će da igra još 8 godina. I to će biti suze i suze. Ali to je tako. On ima 37 Grand Slam od osvoji. Znači još 13 ga čeka. Uje. I to da ih zeza po 3 svake do godine. Jer kad bi 4, onda bi posumljali. Da je neki, da nije čovek, da je ovo, da je ono. A ovako, da ne posumljaju globalisti, samo po 3 koka. Ja kad sam njemu gledao... 3 puta po srpski. Pa da, on je bio kod mene kad sam njemu gledao Đoković i on je neke snimao smiješne klipovi, kao gledao me Kubo Dalo, rekao, nemoj to više da snimaš. I on je prestao, to ima 10 godina. Sećaš se kad je pevao, pa se glupirao, pa ovo, i kao Đoković je budala ovo, ono... Pre Jelene. Tako je. Jelena, i on je prestao to da snima. On je prestao da snima, nema više te smešne klipove. Da. Samo ozbiljno, ja sam mu rekao tu. Jer čim nešto se zezaš, ovo ono, ljudi misle da je on glup. A u stvari, taj ko uspe da nasmeje drugog, on je pametniji od drugog, jer ga je on nasmeje. A oni misle da je glup, rekao, nemoj da snimaš, uzeći ti titule, sumeš. Da li, znači nama nije u suštini u Srbiji ni bitno ko je na vlasti i mi ćemo proći dobro. Nema nikakve veze, kako ima veze. Bilo je, kad je Tadić bio i svi su glasali protiv Tadića i došao još gori. I šta će sad, protiv Vučića, dođe još gori, rekao, pusti čoveka, neka bude. Jel pazi, dođe sad drugi, gladan, žedan, deca nemaju šta da jedu. Znači, odvalit će nas. Inače, kod političara, deca njihova nemaju ništa da jedu. Gladna su i jedu ovo ko java, ovaj Pariz. Ne, neko novi iz naroda sada se pojavi. Iz naroda, globalisti ga pošalju i kao, evo, ja sam iz naroda, nemam šta da... Kako se to zove? To se zove kao lažni mesija. Pa da. Lažni prorok. Tako da ne treba uopšte menjati vlast, treba ista vlast da bude do kraja. I kad umre, onda njegov sin, kao pre faraoni što su bili u Egiptu. Jer glupo je ti da menjaš, dođe gori, pa gori, pa gori. Jer ljudi nisu glasali za Vučića, nego protiv Tadića. A ne znaju ko je. I sad isto hoće protiv Vučića i sad će neki Levander da dođe. Milu majku će da im sad Milu da, majku. Da. Tako da ne treba ništa da se meni. Ništa da se to meni. To je najbolje rešenje. Najbolje. Kažemo, ajde, sa tog aspekta novca i tih materijalnih stvari koje u suštini ne ispunjavaju, da kažemo, ajde kažemo, našu dušu. Ima tu mnogo dubljih stvari koje nas čine srećnim. A to su emocije. Mislim da je drugo pitanje za narode sa ovih prostora, ne za Švabe i te Norvežane, to hladno, to ne zna se ko koga, da ne kažem šta, u pitanju emocije i ljubav. S jedne strane, ovde se emocije gube u ovom novom svetu, ali tako, poenta je biti hladan da te ne zanima neko drugo, ali s druge strane, postoje ljudi koji dan danas traže ljubav i nisu našli. Jel postoji za to globalno neko univerzalno rešenje? Hoćemo pored para u Srbiji imati ljubav ili ćemo biti nesrećeni? Znaš ono kad kažu i bogati plaču? Da. Džabe nam pare, a ako nismo srećni. Tako je, pa prvo se rešava ljubav. To će da bude sređeno. Zato što svako ima pravo da osnuje svoju crkvu. Ja sam osnuo svoju crkvu u Milani, imam i veru moju, milanizam i religiju, sve je registrovano. I sad po meni, ti možda imaš koliko hoće žena. Čekaj, u tvojoj... veri koju si ja ti... Ja ću da pobedim, da. I ti možeš da imaš 8, 10, nije važno. U islamu možeš 4, na primjer. U hrišćanstvu 1, nije važno. I onda neće biti nikakve prevare, neće biti uopšte laži, ništa neće da bude. Znači, bit će savršena ljubav. Moći će čovjek da ima 10 žena. Neće morati da se krije od ovoga, od onoga.
i onda će to biti rešeno i bit će velika ljubav što se tiče toga. Tako da to je najmanji problem. Ja to kad pobedim, jer moj program politički je verski. Jer ja zasnivam svoj politički program na veri. Teologija, ne, znači. Tako teokratija, što milonizam. Se kaže. Da, da bude sve kako treba i onda posle toga svi idemo u raj. I onda bit će to univerzalno. Ima pakao i raj kod tebe. E sad kad si otvorio tu temu tvoje da. Veri, ti imaš manifest. Tako napisan je. I sve to, šta ima, šta se tu, šta se tu nudi, kako se privlače ljudi. Sad si rekao 10 žena, meni to malo vuče na Josepha Smitha i Mormone, ali ja verujem da su oni kopija, pošto oni plagiraju. Tako je, ne, možeš ti da imaš i jednu ženu. Možeš. Ili žena može da ima 10 muškaraca, nije nikakav problem. Bitno je da čovjek bude srećan. A ljudi nisu srećni i onda varaju, lažu, kradu, svašta rade. Postoji, znači, raj, pakao i međuprostor. Tri sfere postoje. E sad, ovo što ti kaš raj i pakao. Prva vera i religija na svetu je bila judaizam. A hrišćanstvo je bilo sekta. I hrišćanstvo je uzelo šta njima odgovara iz judaizma. Tako da nije hrišćanstvo izmislilo raj i pakao. Jevreji ne priznaju Isusa Hrista kao Mesiju. Razumeš? Da. Tako da nije crkva izmislila raj i pakao, nego sam to ja izmislio od početka vremena do kraja. Ti možda vidiš moj klipo iz 2017. 2007. Vidjet ćeš da mi je isto lice. E ti uopšte nisi. Tako. Ti uopšte nisi, ali bez ikakog zezanja, baš gledam. Ti pogledaj, bukvalno ti ja se pomlađuješ. Tako je. Tako je, jer sam Bog i svemoćan, imam svu moć ovog sveta i mogu da uradim bilo šta. Tako da postoji raj, pakao i taj međuprostor. E sad, ljudi znaju šta je raj, pakao za taj međuprostor, da objasnim. To su ljudi koji se nisu našli ni u raju, ni u paklu. I bit će tu između. Uvek postoje tri stvari. Svaki čovek koji ne zna da li je dobar, da li je loš, da li je ovo, bit će u tom međuprostoru. Svi misle da idu u raj, misle da ovo... Evo, Hitler je rekao da je radio dobro za svoj narod. On nikoga nije ubio, nije zaklao nožem, nije ništa radio, ali opet sam ga stavio pakao. Zašto? To ljudi ne znaju. O informacije koje čuju u mojim emisijama mogu samo ovde da čuju, nigde drugde. Zato što je oženio Evo Braun. Eva Braun je Jevrejka, a on je ubio Jevreje. Znači, to je sve bila fora. Razumeš? Jer ona koji je ubio Jevreja, ako je niža rasa, ako oni rukovode svetom, pa što si da izvineš, radi one stvari sa Jevrejkom napred-nazad. Razumeš? E, zato sam ja Hitlera stavio pakao, samo zbog toga što mu je žena Eva Braun Jevrejka. Niko nije provalio to. Niko, samo ja. To nigde nisam čuo, niti teorije, niti ništa. Aha. Tako da je Eva Braun Jevrejka za Hitlera koji je ubio Jevreje. A da ne pričam o drugim stvarima, da imao švalerku, ciganku i srpkinju. To da ne pominjem. To neću da pričam. To se ne zna, ali ja to znam. Ujebat. Tako da je, zato je on stavljen u pakao. Inače bi išao u raj. A da li čekaj, vera se zove Milan? Milanizam. Milanizam, dobro, kao hrišćanstvo, kao islam, kao judeizam, milanizam. Sve isto, jer svako ima pravo na svoju veroispovest. Ne možeš ti koji u milanizmu da mu kažeš, ej, on je ludo, nemaš pravo. To je vređanje verskih osjećanja. A versko osjećanje su ljudi šta osjećaju prema meni. To su osjećanje. Ali ima neka posebna pravila. Mi imamo u judizmu, ne ide se prasetina kao i u islamu, posti. Ima posebna pravila, to je rekao i Krovli i ostali magovi, čini šta ti je volja i to nek ti bude jedini zakon. E sad šta to znači? To znači da čovjek treba da radi prvo posao koji vole. Ljudi rade posao koji ne vole. rade ovo u državnim firmama i zbog toga dobiju tu frustraciju i nezadovoljni su. Prvo mora da rade posao koji vole. Posle toga, kad rade posao koji vole, onda mora da budu ono što hoće. Znači, slobodna volja je najvažnija. E sad, oni iz crkve kažu, ja propagiram kao slobodnu volju, da se siluju žene, ono, to ne znači to.
To je u okviru zakona slobodna volja. Ne znači to da uzmeš sad ti snajper i da kokaš ljude sa terase. Ne, nego u okviru zakona, ako voliš da budeš ko ti voditelj, ako voliš novinar, ovaj voli da vozi skije, ovaj voli da gleda horoskop, ovaj voli da zakucava i tako bliže i tako bliže. To treba da se bavi tim. Kad to uradi, posle toga, svaka osoba koja nije zadovoljna dolazi kod mene i ja ga pitam ko ima problem. Ako nema para, ja promenim zakon. Sve cene skidamo cifru. Znači, parizer, koliko si rekao? 219 dinara. Ne znam koliko je kila, sad ću ti reći. Kila, aj, kaži, brate. Kila je 260. 260. I ja odem i kažem, izaberite šta hoćete da sklonimo. I oni izaberu. Sad normalno, oni će da izaberu koja najviše boli cifra. Oni će da skinu dvojku. I bit će parizer 60 dinara, ili nulu ako skinu 26. I to je zakon. Skinu nulu sa cena, ljudi imaju para, zadovoljni i super žive. I to će da bude savršeno društvo, jer savršeno društvo, ono koje nema prosjaka, ono koje nema čoveka koji će da kaže ja sam nezadovoljan. Znači, svi će biti srećni. Neko voli da menja žene, staviš mu 10 žena, neko ne voli. Ne, ona nimfomanka, moli muškarci. Može, evo ti, živi sa 5 muškaraca. Znači, suština, ja kao Boga, je da svako bude srećan. A ne sad ja norme što si ovo rekao, ne smeš ovo, ne smeš ovo, nedeljom ne sme da radi mašina. Ne može nedeljom da ne sme da radi mašina, veš mašina, to znaš u hrišćanstvu, kao crveno slovo. Zato što ja kad sam stvorio svet, nije postojala veš mašina. Ja sam stvorio Adama i Evu i onda sam od Adamovog rebra stvorio dalje. E sad, stavio sam, to niko ne zna, tri vrste voća. Ima drvo znanja, drvo života i ostale voće. Ne, to ne znaju ljudi. To niko ne zna. Zato ti kažem informacije koje ja kažem, nigde ne možeš da čuješ. Na tom drvetu znanja su bile jabuke. Drvo života je postojalo i ostala drveća koje sam stvorio. To ne zna niko. To ti niko nije rekao. Razumeš? E sad, ja sam rekao, nemojte, dirajte sve, samo nemojte ovo. I onda sam poslao đavola, pretvorio se u zmiju, nagovorio Evu, čisto da vidim. Oni su otvorili to drvo znanja. E kad si otvorio to, znači hoće život, onda mora da postoji smrt. I tako su ljudi otvorili smrt, znači sami su krivi. Ko ova što se buni, ova šveđanka, ova klinka, kao kao zagrevanje, ovo ono, sačuvaj Bože. A taj avion što leti, kao onaj protiv aviona, taj porez, to dobija njena majka i otac, ima znak na ulici, semafor, od tog poreza se plaća i zato ona živi normalno. Svaki let avionom plaća porez, to znaš sigurno. Da, da, da. Svaka karta. Je li tako? Negde je 20, negde je 25. Tako je. Zavisi koliko uzmeš. Ljudi ne znaju, recimo Đoković mi pričao, ne, on ne sme da kaže, pola mu uzmu za porez. Znači pola. 50%. Što više praviš, više ti uzmu ti globalisti. A, vidiš, razumeš. E, ali sad si kad si rekao, je li to slučajnost što je Eva kao Eva i Eva Braun? Vidiš dve Eve? Ne. Eva je Jevrejka. Dobro. I onda je on stavio njoj ime Eva Braun. Da podsjeća na prvu ženu. Aha. O tome se radi. Da. I Eva je Jevrejka i Adam. Znači, prvi čovjek i žena su bili Jevreji. Nisu bili Srbi, nisu Hrvati. Kako nisu bili Srbi? Pa nisu. Jevreji, ja sam stvorio Jevreje zato što sam teo da stvorim čoveka i ženu koje će da znaju da upravljaju čovečanstvom. Međutim, Eva je poslušala i nije. I onda, kad me Eva nije poslušala, onda sam ja dao dalje da budu Srbi vlast. Znači, promenio sam priču. Jer ja sam stavio Mojsiju, Mojsije je ubio čoveka, ljudi to ne znaju. Oko svađe kad su prelazili mrtvo more, ne znam da li znaš, imaš i dan danas tragove od kočija dole i kotače i tako dalje i tako dalje. Tako da ja sam to promenio, oni su mi izneverili. Ali ima neka, posebna odora za vernike? Ali si ti sam kao jedan ili imaš neke izaslanike, neke da kažemo sveštena neka lica? Znam da postoje po Americi, ono imaš, nose Nike patike, na primjer, mora bude Nike. Ima. Ne, svako treba da se oblači kako osjeća. Znači, to je ta odora. Svako se oblači kako osjeća. Ja se osjećam ovako i ja
tako sedi. Mislim, ovo je kruna cara Dušana, to sigurno ljudi znaju, ne mora da pominjem. I to je original, znači nije ni kopija, ni ništa, ni koji sam ja uzeo, što se kaže. Hvala ti što si došao da gostuješ sa tom krunom. Molim. Mislim, vidi se krst gore, što je, da kažemo, je li to simbol i milanizma? Jeste, krst je simbol milanizma, nisam ništa ukrao, niti šta, nego jednostavno krst označava da može da se krene. Jer ljudi nisu verovali. Ja sam poslao Budu. Nisu verovali. Poslao sam u Meku mog proroka Muhameda. Oni su ga isterali i proterali u Medinu. Ne znam koliko znaš, da te sad ne davim. Nisam upoznao. Muhamed je došao i kaže, ja sam prorok Božji, evo vam Kuran, Božja reč. Znači, ja sam napisao Kuran, to je Božja reč. Oni su rekli, ti si prevarant, marš. I oni su ga isterali u Medinu. Sljedeće kog sam poslao, Isusa Hrista, on je rekao, ja sam sin Milana Tarota, ja sam Božji sin. Oni su mu rekli, ti si prevarant, ubit ćemo te. I Isusa Hrista je crkva ubila, sveštenici, pored dva lopova. I onda, posle tri neuspela pokušaja, rešio sam da dođem na zemlju i da sredim stvari. Jer ne vredi, kogod se pojavljivo, ljudi su ga ubili i sad slave Isusa, ovo ono, šta slaviš mog sina kad si ga ubio? Jer si ga ubio. Ali ti i dalje ne odustaješ i nisi odustao od pomaganja ljudima. Ne. Jel postoji neka lista, da kažem, ali vodiš uopšte koliko ljudi je pomognuto od strane tebe? Jeste. Tu ima onaj klip kao pomogao sam ljudima, ne znam, 8 milijardi, ovo ono, to mogu da objasnim. Znaš onaj klip kao ja sam pomogao, ne znam, 20 milijardi, znaš to? E, pošto ljudi ne razumiju, mogu svaki da objasnim i vajc nek sve. Gle, o čemu se radi. Sad dok mi ovo pričamo, je umrlo 100 miliona Kineza, a rodilo se 200 miliona. U Indiji, znači ovog trenutka, izlaze babice, nose, Kina ima 1,6 milijardi, Indija 1,3 milijardi. Ljudi ne znaju koliko je popis. To je ko ono gledanost na televiziji. Pa donese Mitrović neki grafikon i kao to je gledanost. A to on uradi u Excelu bez veze. Na zemlji postoji 20 milijardi 624 miliona. Čega? Po meni, stanovnika. Stanovnik. Oni globalisti lažu da ima 8 milijardi. Znači ima mnogo. Ljudi ne mogu da popišu. Ne znam, jesi, ja sam živio u Indiji. Ljudi žive na ulici. Voda ne može se pije, moraš tablete. Svakog trenutka se rađuju dece. U Americi ti homelessa, isto sam živeo, homeless je bez kuće. To vidimo sad i snimke. Ima milijarde i milijarde, znači preko 4 milijarde homelessa. Oni kažu kao nije ovo ono, ima toliko stan. Ljudi veruju statistici. Znači ono kao piše toliko ima milijarde, toliko ima milijarde. Pa jesi vidio popis što je bio u Srbiji? Da. I nisi bio kući i ništa kod te, i nisi popisao. Naravno, da ne. Tako se popisuju. Znači, nema 8, nego 20 milijardi stanovnika. I onda ljudi ne razumeju taj klip, kao kako je rekao, kad postoji taj klip, valjda 4 milijardi, kao tad je Znači, svi koji više veruju zvaničnoj statistici nego Milanu Tarotu, nema šta da traže u mojoj religiji. Idi tamo, nek ti pomaže Hillary Clinton, Biden, ne znam, Putin, i tako dalje, sve te statistike što oni kroje, i kao Amerika ima 320 miliona. Koji 320 miliona? Pa ove noći se rodilo 10 miliona beba u Americi, samo u Americi. Tako da ljudi... Kad se ljudi... pomnoži, dobio se... Pazi, umire, rađe se. To je nenormalno. To niko živ ne može da zna da popiše sem mene. A zbog čega to kriju onda? Tačno. Kriju, jer ako kažu da ima 20 milijardi, ti će kaš, bog te mazo, 20 milijardi... Mi smo velika sila, hajmo mi da skinemo te globaliste. Aha. A ovako, oni uvek kažu da ima manje. Da smeju da kažu. Tu nema šanse. Da misli da kažu koliko ima ljudi. To ti je fora ko za prosečnu platu. Kao prosečna plata, ne znam, 700 evra. Ti zaustaviš 100 ljudi, jebote Bog, nema niko 700 evra. Pa ko je ovde lud? E, to ti je ista fora. Tako da mediji lažu, a samo Milan Tarot govori isto. O tome se radi. Međutim, ko je omađijan pod crnom magijom negativne energije, on veruje tim medijima, on veruje da ima 7-8 milijardi, on veruje u razne stvari, veruje u neke, evo bio mi ovaj, nađe ovaj iz Partizana,
kaže, šta da radimo, mi skupljali bodove za Zvezdu, igra Ligu šampiona, mi sad ne igramo. Ja reku, izgubi 5-0. Kaže, dobro, to ću da uradim. Ne znam šta je bilo, posle sam čuo, rekli mi drugari, Partizan je izgubio 5-0. Reku, izgubi, što da skupljaš za Zvezdu bodove, nisi lud. Tako da imam dosta slučajeva iz prakse koji su se desili. Ali imaš neke, koliko se, uvek je kod nas u... I u serijama nekim je predstavljeno, svaki put kad se predstave političari, uvek se tu pojavi neka baba vračara, ne znam šta već, neko ko ovo, ono, daleko od toga ne poredim tebe sa tim, ali reč je o nekom širem, nečem izvan, da li se političari okružuju ili te kontaktiraju? Pa pazi, kontaktiraju, ali se plaše. Čega? Plaše se šta ću da im kažem. Njih samo zanima jedna jedina stvar. Dokle će da uzimaju. Kad će da odu. Samo to. I šta da urade da što duže ostanu. I samo to. Ne zanima ih ni zdravlje naroda. Ništa. Ništa. Nikad me niko nije pitao za zdravlje Mike Mikića iz Donje Trnjave. To se nije desilo. Da. Ali ja znam da postoji teza da uopšte ti političari koji vladaju Srbijom da uopšte nisu ovde. Tako je. To se nešto čuo, mislim da je to došlo od tebe, da si ti to otkrio. To sam pričao. Šta se, o čemu se radi? Čekaj, pre koliko godina? Pa, brate, kad sam bio na Fajront Republika. To je 6-7 godina, više? Nemo, on imao, to ima 10-15 godina. Da. Znači, i tad je bila situacija kako i danas ljudi kažu. Kažu ljudi, Biden nije Biden. Putin nije Putin. Ne. A šta je sa Dačićem? Ja kao Bog... Dačić ili je neki tamo na Mauricijusu? Sad ću da objasnim. Ajde, kao molim Bog, te. Ja samo znam ultimativnu istinu. Dobro. Oni žive, da ne otkrivam taj otok ili ostrov. To je ostrovo Marlon Brando kupio. Svi političari tu žive. Tu se snimaju klipovi. Biden, predsednik Finske, Norveške, Vučić, ovaj iz Hrvatske, iz Crne Gore, ovo ono. To se šalje. I oni kokaju u tim lokalnim dnevnicima, primi ovog, predsednik Vučić u Kini. Ja i on pijemo pivo, ej. Ja i Vučić. Na televiziji da je on u Kini, da je primio, ne znam, Mao Tse-tunga i tako dalje i tako dalje. Znači, sačuvaj Bože. Ljudi veruju to. Ljudi veruju što vide da su na oni televiziji. A nikoga ne vidi živi. Oni uopšte ne... ako neko ima sliku sa Vučićem ili sa Bajdenom ili sa Putinom, slobodno nek ti pošalje. Ali da nije njegov aktivista, nego, jel ti znaš nekoga, da on zna nekoga, da zna da je Vučić danas bio tu? E, ja znam Dačić. Ljude koji se okupljaju ispred predsjedništva. Ali on nije tu, to je prazno. To je klotarica. Tu nema nikoga, on ne živi tu. On to nasnimi. Kako? Pa lepo, gledaj, imaš agendu. I on nasnimi, 1. januar, 2. januar, 3. januar, dobio od globalista, 4., 5., 6., 7. I on pušta te snimke, menja odela, ima u pozadine ono kroma ki kao vlada. Aha. Srbije, ovo ono, i tako dalje. I on i Brnovi, svi živi. I Hrvatska to, i Slovenija, i svi živi. Pa znaš da je u Sloveniji isti predsednik već 30 godina. Znači fašizam, ono, 100%. Isti, ništa se ljudi ne bune. I ostrovo se zove... Pa ne mogu da kažem. Sad... A kupio ga je Marlon Brando? Tako je, jer ako kažem, doći će ljudi, dolazi će brodovi i tako bliže. I onda će ne, naravno, ispadne, pa ne. Ispašće njima problem, a što da im pravim problem kad nema potrebe? Dobro. Nego samo ljudima da kažem o čemu se radi. Sutra će biti nova vest, novo delo ima spremljeno, za koji sutra? 14. septembar. Sutra ide priprema neka. Jesi provalio? Pa sam predsjednik konstantno najavio, kaže, da. Biće težak jesi period, provalio biće ovo, uvek biće pred izbore da ga primi da. Putin. A sad nije, Boga mi. Pa i sad će. Oči, jesi sad... ukapirao to? Nisam primetio. Nisam. Moraš da pratiš šta se objavlja. Znači ima tačno agenda koji datum, gde i kad pušta. I tačno ima. Uvek 3 dana pred izbore Putin ga zvao, molio ga, dođi, brate rođeni, on dođe i tako. To je sve nasnimljeno, razumeš, ono ošte ne žive tu. Evo, recimo ti kažeš, skuplja se tamo Andrićev, neko uđu ljudi.
Šta je 100.000 ljudi? Ne kođe. Nema nikog. To je prašina, paučina. Tamo niko ne živi. Skupština. Sve snima. Nema ništa to. Ima ljudi ti koji glume opoziciju, plate se ovo, ono. I to je to. Jel ti kao, ja sam bio... Jer njih sam sretao, znaš. Njih mogu da vidim kada prođem pored skupštine. Oni ne znaju to. Ali nikada stvarno... Oni ne stvaran... znaju. Da. Oni ne znaju. Iz opozicije ne znaju. Ali je, da li si video nekad uživo Dačića? Ne. Da li si Vučića? Ne. Da li si Anu Brnabić? Ne. Zato što oni nisu tu. Da li si video Plenkovića, ne. Milanovića, ne. Janšu, Đukanovića, niko... A znaš neko da je njih video? Ne znam. Jel to nema... Ako ima te... neko ljudi koji su se fotkali sa njima i to, ali sad to sve može se montirao. Pa to Photoshopa, da. On nije tu. Oni ne žive tu. Nijedan predsjednik ne živi tu. Je... Zato što može noću da mu dođe 100 ninđi i da ga ubiju. Da. Razumeš, zna gde živi predsjednik Finske, dođu 100 ninđi, uđu mu kroz prozor, ubiju obezbeđenje, to s rafalkama i ubiju ga. Nema šanse da se odbrani od 100 ljudi. A zamisli da dođe 10.000 ljudi da zna ulicu i broj predsjednika Španije. Ili Makedonije, ili vlade, ili Bugarske. Zamisli 10.000 ljudi da dođe. A znaš koliko je protiv svakog predsjednika? Protiv svakog predsjednika je 99% ljudi, 1% je za... A kako onda pobeđuju? E, pa jebi ga, ja sam učestvovao 2012. na izborima. Pobeđuje to ko broji glasove. To si Tomi možda pomogao. Tako je. Ko broji to glasove pobeđuje. Da. Najčarakije u Srbiji iz Bajčetine. Jeste, njemu sam isto gledao, dobar čovek, tako da on je samo tu kao figurica, ali dobro. Pobeđuje ko broji glasu. A, znaš a ne ko je najjači. To sam čuo. Jel recimo da... ti, ako hoćeš izbore, da. Kao što imaš ovo e-uprava, ovo ono, svako ima svoj nalog, jel tako? Pritisnemo dugme. U jednoj sekundi se vidi ko će da pobedi. Svi preko kompjutera glasamo. Telefona, razumeš, registrujemo se. I lako se vidi. Ali ne može. Onda ne može da se pobedi. Onda globalisti ispadaju. Na zbog čega sam ti to pitao? Kad sam to čuo i povezao stvar, znaš da je februara prošle godine krenulo ono rat u Ukrajini. I onda je, od tada su krenuli Zelenski nije u Ukrajini, on je na Haitiju, na Havajima. Evo, Keva njegova je kupila sada vilu u Egiptu, bez zezanja. I uvek ide priča da on iza sebe drži ono što kaš ti zeleno platno i kao javlja se iz Kijeva. Ovaj, i onda sam to povezao sa tim što sam čuo da je došlo tebe da uopšte političari nisu tu. Jeste, to je tačno, pa nije on uopšte tu. Gde, jer taj Zelenski, on... taj, kako je taj Zelenski došao? On se pojavio niotkuda. On nikad niko... Malo je svirao klavir penisom i to nije baš niotkuda. Ne. Izvini pa... sad, ali moram da kažem činjenicu. Isto kao što je bila, i se sećaš ona predsjednica hrvatske žena. Kolinda? Ne možeš nima, da. Kolinda. Odjednom se pojavila... Odjednom je nestala, kao kod nas, Ana Brnabić, odjednom se pojavila i nestane. To stalno rade, pojavi se, nestane, pojavi se, nestane. Nikad neće ovako da kaže, nikad neće glavu, nikad ovo, nikad ono. Ima tri prsta, Ana Brnabić. Kako tri prsta? Zato što je vanzemalja. Dva su lažna, nikad neće ovako da digne ruke, pogledaj na sednici, uvek krije ruke. I ona i Dačić, svi oni. Vanzemaljci imaju tri prsta. To znaš. Slušao si i Mustaine je pričao o tome Hangar 18 onaj album. De Mustaine, De Mustaine, da. On je napisao pesmu o tome, oni su sleteli u Meksiko. I došli su ti ljudi s tri prsta. I američka vlada je zabranila građanima da o tome priča. Međutim, on je upao u hangar, ima ljudi koji su ušli, ono što sam pričao, znači daj bre 100.000 nas, daj da uđemo. Ne može nijedna sila da nas spreči. Upali su ljudi i našli te alijene i on je napravio pesmu o tome. Hangar 18 se zove, u tom hangaru 18 krio. Znači vanzemaljac ima ovako glavu kao valjak i ima tri prsta. E sad, naši alijeni stave dva lažna i onda kok. Ona nikad neće da kaže da se veseli. Ali često drže ovako. Jeste. Ovu varijantu, ovako, ovako. Zato je Vučić u početku držao ovako. Aha. Jer ako ovako otpašće. E, sad je napravio ekstra, znači, ne možeš da provališ da je kopija. Zato su oni Danicu Grujičić ubacili za ministarku zdravlja. Tako je, tako je. Jer mora jedan humanoid, ljudi osete da nema emocije. Ti kad gledaš te ljude, ti vidiš da nema emocije, jebote Bog. Tu nema emocije ništa i osjećaš laž.
vibraciju laži. I onda su ubacili Danicu, ovo, ubacit će još. Ubacili onog jadnog Momirovića i tako više. Je li on zemaljac? Nije. Momirović, šta je on? Nije. Pa gle, on misli da je mnogo sposoban. Otac mu pokroju Jugoslaviju, to mu ostavio, sve znaš. Ali njega čeka sudnji dan. Pazi, sudnji dan, ja kad dođem. Znaš šta je sudnji, ne znaš. Ne znam. Sudnji dan mora da bude... Pričaju ljudi sudnji dan, ovo sudnji da dan, objasnim, ovo ću čujemo tebe direktno. Sudnji dan mora da bude, jel može, možeš da siluje žene, da krade, da laže, da uzme neku državu i da krade 20 godina, 30, da ubijaju 40. Ratovi i ovo ono, da. Zato mora stoji sudnji dan. Kad bude sudnji dan, kad ja odlučim, kad dođem, svi koji su lagali, krali i pljačkali, pakao. A svi koji su bili dobri u raj, ima i taj međuprostor. I zato mora da postoji. Ako nema sudnjeg dana, ajmo mi, brate, noževima da te ubijam, koga jebe, neću nigde da odgovaram. A na sudnjem danu, svi koji su se ikad rodili, tvoja majka, otac, baba, prababa, svi živi, sve ću da ih podignem, svi će da hodaju zemljom. Ali, sudnji dan ću da napravim zbog toga, to ima, to znaju svi iz religije, da bi loši odgovarali, a dobri išli na dobro. Ako nema sudnjeg dana, ni jedna religija nema svrhe, ni islam, ni hrišćanstvo, ni judaizam, ni ništa. Samo da znaš, to je sve pokradeno iz Talmuda, to sam ja prvi objavio. Tako da taj sudnji dan mora da bude. Jer ja, susrećemo se, na primjer, evo ovde na YouTube sceni, ima dosta, svake godine se pojave neki ljudi koji prognoziraju smak sveta, sad će smak sveta, evo kraj, daju datume. I dođu ti datumi, ne bude ništa, i onda kažu, ej, izvini, pogrešali smo, ide novi datum. I toga ima neki monasi, predstavljaju se tako, ovaj, i ljudi se stvarno prime na to. Jel, sudnjih dana je bilo, jel tako? To se dešavalo. Bilo su potop, bio je potop, tako? To spada pa, u sudnjih dana. Pazi, potop je bio, ima i dokaza i sve, i ima svuda, znaš. Pa oni to kažu, to se ne desi ništa, to si dobro rekao. Pa da, ima raznoraznih priča i svašta. E sad, jel postoji ovo sve liči sada što se dešava u svetu, sve te globalne histerije, od ratova, bolesti, ubistava, kao da je društvo potpuno poludilo. Čini mi se da jeste, globalno. Što ti kažeš, homelessi na sve strane, migracije, kuda se krećemo ako stvarno, bez zezanja, kuda se kreće ovo globalno društvo? Hoćemo sami mi da izazovemo nama to ili nam je suđeno? Gledaj, bez obzira da li smo dobili. Ja kako sam stvorio svet, tako ću da ga uništim. Znači, šta stoji dalje? Što se tiče dalje sudbine čovečanstva, ide atomski rat, atomske bombe, sve se razvija i vraća se ponovo u kameno doba, u pećine i živeće ljudi u pećinama. Znači, sve se vraća na početak. Sad nije vreme za to. Što se tiče tih datuma i to, još nije vreme. Treba da dođe, još može, ono kad misliš da su dotakli, no, nisu dotakli. Znači, kako? Ja sam rekao da će da dođe Antihrist i tako bliže i tako bliže. Taj Antihrist, znaš ko je? Ne. To je kuče. Ljudi nemaju decu, imaju kuče. Baba, devojke, ne rađaju decu, uzimaju kuče. Zovu me njihove majke, očevi, hoću da šetam unuke, ja šetam kučić. Ide jedno, drugo, treće, udomljavaju. Šta se dešava? Ta ženska odbija muškarci. Spava s kučetom. Sad, ne znam da je kamera, kad kuče spava pored tebe, virusi, klice, bakterije iz njegove kože prelaze u tu ženu. I menjaju je svest. Probaj nekome da kažeš ko šeta kuče, kako je to đubre, ko je to budala. Izvadit će nož, pištolj, sekiru, mač i ubiće te. Misliš da su toliko kuče radikalni kučkari? 100%. Da. Zato što je kuče prenelo te klice u toku noći i prešlo je u krv i prešlo je u DNK. I taj čovjek, žena, bilo koje biće, je kuče i ono vlada.
Tako da taj antikrist je kuće. Po, ti pogledaj sami. Imaš parkove za kućiće. Evo ovde dođe Srebokira, Kenjaju ko ludi. Tako je. Šta znači ta, to Kenjaju njihovo... Kenjaju kućići znači ništa mi ne možete. Mogu da kenjam gde hoćeš, a ti kao čovek ne možeš da kenjaš gde hoćeš, a ja mogu. I ako te vidi komunalac, ti plaćaš kaznu, a ja neću. I mogu da pišam. Plus, mogu da jebem tu žensku koja odbija svaki dan po 10 udvarača. A to su one budale što slikaju onaj screenshot kao vidi manijaka, muva me ono. A ona s kučetom. I on pređe te klice u nju i ona postaje zaljubljena u njega. Zaljubljena, evo pogledaj. I staniju i sve ove baba devojke od 40 godina. Niko nije udat, nema decu. Ali imaju pomeranca. Samo pomeranci udomljavaju. Su specifični ti pomeranci. Prvo, drugo, treće. Ti pomeranci, je li to specifično ili... Kako nije, pa to ti antikrist. Zato što imaš, kuće, imaš pa imaće svoju svaka decu. Rasa, nije svaka rasa, je li svaka rasa potencijalni antikrist? Svaka. Deca od antikrista biće mašina, znači ovako metar puta metar, i unutra će sve da bude preko Wi-Fi-a. I sve ti, brate, ubacuju mozak. Cap, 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 sve ti koka, sve, sve, sve. Jedno dete. Drugo dete, od kučeta, silikon. Znači, bit će metar sa metar silikona i to je novi bog, kao što si imao u Egiptu, bogove, kao što su... Sad oni imaju i glave životinske na telima. Tako je, brale. Znači, novi antihrist kuće, a deca, mašina i silikon. I to je metar sa metar kocka i svo znanje ovog sveta bit će u te dve kocku, toj deci. I svi će hteti da budu sa tim kućetom. Svi će hteti da imaju kuće. Za zgradnog ljubimca, ne za kućnog. Znači u zgradi. Pa mi imamo u zgradi. E, onda je zgradni ljubimac. A, znaš što ga zovu kućni? Ne. Zato što su omađeni od kućeta koji spava s njima i prenese ta govna kroz pore. Ja imam dva psa. I one misle da je kućni. A živi u zgradi. Kaže, da. To mi je kućni ljubimac. I to je... glavni problem. I onda ću, ja samo čekam da vidim dokle će da rade i globalisti i antihristi. Kad bude došao antihrist to kuće i kaže ja sam kralj, e onda kreću. Atomski rat, činilo... atomski rat da. Biće između Kine i Amerike. Dobro. Prva će da baci atomsku bombu Amerika na Peking. Neću da pričam datum da se ne paš. Kinezi vraćaju i tako kreće. I sve će da bude uništeno. Kad se to završi, ne boj se, neće mnogo ljudi da izgine. Oni tačno znaju gde žive ljudi, tako da neću ja da... Dobro, rekao si, mi ćemo biti milijarderi, meni je to najbitnije. To ja, samo, ja samo što da. Volim, ove tržne centre, sve ću stakla da im skinem i da budu prazne zgradurine sa liftovima, sa gonima i tu da naselim ljuda, a ne da uzimaju 2000 evra po kvadratu i gledaju koliki si imao pazar, e, toliki je zakup. To rade. I onda čovek ne može da radi uopšte biznis. A ko drži tržne centre najviše? Globalisti. Izrael. Pa da. Sve investicije iz Tel Aviva. Pa šta si mislio? Nije... Ne držiš ti sigurno. to tačno. A i to će da budu prazne kocke i tu će da bude odlično zato što će ljudi moći tu da žive, da rade, da se razvijaju. I druge neke stvari. Ja recimo što se tiče, ja sam svakoj zemlji dao nešto. Ja sam recimo dao Brazilu da bude u fudbalu tata. To se slaže. Tako? Da. Ko što je... E, u 5 ujutru isteraju decu, dve cigle, oni igraju do 10 uveče i vrate se. Ne treba im igralište, ne treba im ništa i zato su oni svetski prvaci. Jer su deca ceo dan na polju i najzdravija su. Što se tiče toga. A šta si dao... Svakoj zemlji sam nešto dao. Šta si dao našim komšijama? Šta si dao Hrvatima? Dao sam im fudbal. I njima si fudbal dao? Isto. Svakom sam nešto dao. Bosni i Hercegovini? Njima sam dao... Dodika. Tako je. Može i njega. A si ih usrećio. Nema veze. Biće još neko vreme posle toga doći će gori, tako da bolje da ne diraju. Dobro, a ovi Mađarima Orbana, verovatno. Tako je. Tako da... Zato dobro, što su dobro. Se oni bunili, nisu bili zadovoljni, evo vam ovaj, kad budu shvatili da je on gori od prošlog, onda će da me mole. Jer ljudi odu u crkvu, ono, mole mi se, ja ne odgovaram, zato što se meni ljudi mole samo kad imaju problem. Burazeru, moli mi se kad imaš para, kad imaš 4 švalerke,
Neće, mislimo, ljudi su, ljudi neće, smo samoživi, nego, sebični. Ja u kreditu sam, došli mi ovi da me isteraju iz stana i moli mi su. Pomozi Milane. Alj, nikad ne odgovorio. Evo, pitaj nekoga ko mi se moli u crkvi, da li sam odgovorio, da li mu je Bog odgovorio. Ako ti se javi jedan čovjek, ja ti kupim kamion piva. Biramo retiko. Može, može, brate. Kamion piva dobiješ od mene ako ti se javi čovjek kome sam odgovorio na molitvu. Ja ne odgovaram, ja sam ranodušan. Čekaj, čak i onima koji se konstantno mole bez obzira da li imaju ili nemaju. Zato što oni se meni mole samo kad imaju problem. A čekaj, ali ima oni koji se mole svaki dan? Ja kad se materializujem, kad dođem i ja kažem ja sam Bog, kažu ti nisi Bog, ti lažeš. E, pa neću da ti pomognem. Razumeš? Šta ste uopšte? Ma teo sam da te pitam, zato što, eto, opet ta Ukrajina i Rusija, ovaj, od kad je krenuo taj rat, razni analitičari se pojavljuju u medijima, kad će biti kraj, da li će biti kraj, kad će Rusija da osvoji Kijev, kad će Kijev osvoji Moskvu i tako dalje. I niko nije bio pravo. Sve su pravo. Ajde, kad, ako si već tu, da. A jesi, i hvala Milanu što si tu. Jel postoji neka šansa da se to završi, da zavlada taj neki mir, ili stvarno moramo da čekamo taj nuklearni napad? Što se tiče toga, ja gledam kako će ljudi da reaguju. Isto ko što sam gledao kod Adama i Eva, pričao sam ti. Da. E, tako i ovo, da vidim kako će da se ponašaju. Ako oni i dalje budu nastavili ovako da rade, rat će da traje. Ja neću da pričam da to, ja mogu sad da uradim i da zaustavim. Ali neću, hoću da vidim dokle će ljudi da idu. Do kog stepena ludila i dokle će to da se kreće i dokle će situacija da ide. Oni kao kažu te ovo, te ono, te Putin, ovo, te Putin, ono. Niko tu nema neke koristi, štete ili nešto. Jer same zemlje su udarile sankcije Rusije. I onda njihovi građani, evo sad sam bio u Londonu, 1200 funti plin. Da, da, na njima je skočilo. Cela plata. Zato što ne uzimaju od Putina više. Ali vidiš, Rusi ne mogu više nose Nike, Adidas. Ne može, kost. Da. Ali, ne mogu jedu u McDonald'su. Odluke ti političari ispaštaju građani. E, ja hoću kao Bog da kažem ljudima, dovoljne, kao za gej paradu što sam organizovao. Sad si organizovao gej paradu. I prošli put. A šta ti da sruše. Treba? Pa nije Hill organizovao. Ne. Američki ambasador. Da sruše, znaš, da je bilo odloženo. Da. 50 ljudi, meni je dovoljno. Svaki da se ponaša, da gura kontejnere, da baca bombe. 50 ljudi može da odloži gej paradu. 50 ljudi. A zamisli 10.000 ljudi da krene na parlament. U bilo kojoj zemlji. E, ja hoću to, ljudi. Kad bude ta svest, onda ću ja da zaustavim rat i onda ću. A dogod ljudi ne može da se slože ovo ono, neću uopšte. E, to je kod nas najveći problem. Ovde na prostoru Balkana je nesloga. Jeste. Ko nas je kaznio? Pa ja sam vas kaznio. Vama je bilo dosadno. Tvom ocu, majci. Uzimali ste kuće, stanove, ja sam vam dao kod Tita. Za paklu cigara, milu li vam majku. I vama je bilo dosadno. I vi ste teli da ratujete. I ja sam vam dao. Pazi, postoje ljudi. Postoje ljudi koji nisu teli da uzimaju stanove za paklu cigara, kuće i šta ti ja znam. Ja sam vam stavio raj na zemlji od 45. do 90. 45 godina. Zaposliš se, dobiješ stan od firme, sigurna plata, posao. Vama bilo dosadno, tvojim roditeljima. Onda evo ti rat, da te vratim u srednji vek. I radi za 100 evra. Na televiziji ovaj izađe priča, bit će 1000 evra, bit će 700 avioni, kamioni. Eto ti. Kad ti nije Tito valjao, eto ti. Eto zato što je ljudima bilo dosadno. Ja sam taj rat i napravio. Znači, ljudi ne znaju ko je počeo rat. Taj rat sam ja počeo. Bog. Ja sam počeo rat u Jugoslaviji. Isto i Berlinski zid i sve globalne promjene sam ja zaslušao. A ko je, sad je na RTS-u aktualna serija Drug Marko o Rankoviću. Jesi ga ti skinuo? Yes. Ili Tito? Ja sam ga skinuo. Zašto? Zato što je tražio... Ovo reči o Rankoviću, da. Ranković je od mene tražio sva blaga ovog sveta. I on je teo da bude mesto Tita i teo je razne druge stvari tražio.
A Tito od mene ništa nije tražio. Ozbiljno? Tito je samo tražio vlast. Isto ko Vučić. Njega ne zanima ni pare, ni ovo. Naprimjer, Vučić mi je tražio samo da me ne pljuju. Nemoj da mi navijaju protiv mene. Ako navijaju, samo to mi sklo. Inače, pare ne zanima. Nikog ne... Sve te ljude na vlast, njih ne zanima pare. Šta će? Moć ih zanima. Pa gle, on ima 30 milijardi bogatstva. U Bitcoinu. U Bitcoinu. Da. Ko koliko ima, ili one eleutere. Isto, sve znam ko koliko ima. Ja otvorim tajne naloge. I... Njemu je samo bitno da kaže, druže Vučiću, ja ti se kunem, ti si legenda, ti si ovo, to je bitno, a pare ne zanima ga, šta će... A hoćeš dozvoliti da se vrati kralj? Evo vidimo kralj, ovo je Karađorđević, naslednik, bitcoiner, inače najveći, on se bavi bitcoin miningom i samo propagira bitcoin. Više bitcoin propagira nego kraljevinu ili monarhiju. Pa u kakvom su oni statusu, u kakvom odnosu ste? Neću da mu dozvolim, pa znaš zašto, on je pobegao iz zemlje. I sad je došao, sad ljudi tu rade i izdržavaju ga. Znači. Kaže, nije moj, kaže, deda iznao zlato. Kaže, to su laži. Iznao je zlato i to svo zlato koje ima u Londonu. I sad je došao tu, ljudi ga izdržavaju. To je kao vi u zatvoru što su. Jer znaš da ti ljudi jedu? Doručak, ručak, večera. To plaćaš a ljudi ti, na takozvanoj slobodi... tvoj otac, tvoja majka... Kupuju parizer, pa bolje jedu u zatvoru nego na slobodi. Ja to samo čekam da vidim dokle će, ali tu zatvor ne treba da postoji uopšte. Jesi ubio nekog? Odmah i tebe ubijemo i gotovo. Jer je trošak. Pročitao sam jedno pitanje na Twitteru. U pitanju je drugosrbijanski entitet. Koji kaže, molim te, zamoli mi, kaže, ako možeš zamoliš Milana da mi odgovori na problem, kaže, zašto ponovo imam COVID, a vakcinisao sam se 5 puta, kaže, kako da budem zdrav, 3 godine nosim masku, šta da radim? To je problem, znaš, što najbolje je da se ubije COVID. Kako se ubija COVID? Kako ćeš da ubiješ? Otrov. Kako ćeš da uneseš otrov? Cigare. 3 kutije na dan. Pivo. 15 piva svaki dan. Marihuana. 4 jointa. Svaki dan. Čista ili miksovan? Samo čista. Skank ne? Nikako. Dobro. Samo čista. I na kraju... Nikako ovo što kažu kao zdrav život. Zdrav život, ideš u teretanu da dižeš. Pa nisi ti rob, to su robovi u teretani, dizali tegove. Gladiatori. Pa vrate. To rade, to je najveće poniženje da ti ideš u teretanu. I pod 4, nikako teretana. Nikako zdrav život. Zdrav život kod satanista, globalista znači nezdrav. Piletina, gde stavljaju hormone. I riba, koja je gojenja. Koje daju kukuruz, to da jedeš, pa nisi lud. A svaki nutricionista isto ti piše. Riba, piletina, kurac, palac. Aha, nisi vodio računa, zato nisi smršao. I obavezno krv. Kakve je ima veze krv sa tobom? I ko to meri? I četvrta stvar, koja je najvažnija, kladionica. Zašto kladionica? Da izbegava ili da ide? Da ide. Voćkice, Euroliga, Liga prvaka... hokej, trke pasa, zašto? Ti uplatiš sve pare. Naprimjer, igra Partizan Real, na Partizan. Tebi srce radi ovako. Znači, ubiješ koronu na keca. I zamisli da dobi. Pazi, ako dobije Partizan Real, ti si koronu ubio. Ako izgubi, opet ti je srce čukalo stres, adrenalin, kurac, palac i korona je ubijena. I ta 4 faktora, svi ljudi koji se pridržavaju u mojoj religiji, oni su preživjeli. Svi ljudi koji su pušili, su ubili koronu. Cigare ubijaju koronu. Vutra, kladioni, veliki sred. Sve ovo, zdrava hrana, kako zdrava hrana kad osiromašeni uranijum u zemlji, jebem li ti milu majku? Koje grožđe ćeš ti da jedeš i voće kad je... Uranijum osiromašen, pazi, obogaćen uranijum. To je uranijum koji je obogaćen, koji je bogat, koji ima vitamine, koji... A osiromašen uranijum, nema vitamine, pazi, nema minerale, nema ništa.
klotarica, kao kruh, kao lebac. I zamisli na osiromašenom uranijumu. To su nas gađali ne znam koliko, 100 dana, Boga pitaj. I ti na tome neke jabuke iz grocke, kurac, i ti jedeš kao zdravo. Ja potpisujem, kao Bog, zdravije popušiti jedan džokavac nego kilo jabuka iz grocke, da je osiromašen uranijum. Znači, potpisujem da vadimo krv ljudima pre testa i posle testa pojedi 5 jabuka, ovaj ne popuši jedan joint, da vadimo krv. Da se radi studija, da se radi studija, da. To je milijardu posto, ja dam život. Znači, ne pome... evo, nek me zgazi tramvaj. Evo, nije me zgazio, znači istina. Znači, potpisujem. Cigare, cigare, alkohol, kladionica, veliki stres se nabija i onda se ta korona ubija. Kakvi kurac aspiratori? Koji aspirator? To nema ništa to. To sviranje kur. To je izmišljeno da se prodaju te mašine. Kakav aspirator? Samo otrov, otrov i ubiješ je. Da. Samo otrove koka. Eto, eto, ovaj gledalac koji je pitao, dobio je savete. Rekao sam mu. Da, i ovo u suštini ni jedan taj takozvani stručnjak nije do sada rekao. Gle, znaš. Neka proba i neka kaže ti si Milane Tarote lažov i prevarant, ali neka proba. A ne ljudi kažu ti si lažov i prevarant, a nisu probali. Da. Probaj, probaj, popuši 3 kutije, popi 15 piva, odigraj tiket. Zvezda, Manchester City, ovi cigani će da igraju keca. Odigraj keca, nek ti srce radi 200. Nek ti radi čuka. Da vidiš kako ubija korona. A koliko da uplati? To je pitanje. E sad, koliko ko ima da uplati? Znači, ako koliko imaš... Koliko ima, nije bitno. Nema veze, koliko imaš, ostaviš sve. Veliki stres ubija koronu. To je, ja kažem to kao Bog. Proveri i onda kaži da li je tačno. Ne, nije tačno, ono, prvo radi što sam rekao. Kažu da je dobro ova ganđa iz Jovanjice. Ma, to... Ali kaže, mislim, više toga ni nema. Kaže, saseklo. Saseklo, brate. Kaže, niko ne zna gde je Jovanjica. E, vidiš. Znaš gde je? Gledalci, evo, zna neko gde je Jovanjica. Ne, ja nemam pojma. To je mesto koje ne postoji, koje je izmišljeno. Koje ne postoji na Google Mapsom. Zašto? Zato što je tajna žena iz odeljenja predsjednika bila Jovanja, Ruskinja. I zato je Jovanjica. Izbije? Kao, da, kao što je ovaj uragan naveo po ženi njegovoj. Hillary. Tako je, bre. Ukapirao si po... Oni po njihovim ženama stavljaju. Jovanjica ne... Da li je neko nekad bio? Jel znaš nekog da je... Da zna nekog da je bio? Evo sad kaži gledocimo, koliko gleda, 20 ne ljudi. Ne znam, 30. 20, gleda nas 1000 i nešto. 1000, neka odu 1000, nek se slikaju ispred oznake Jovanjica da vidimo. To ne postoji. Jovanjica ne postoji. To je izmišljeno ime. Niko ne zna ili mesto, ili sela, ili ima dom zdravlja. Niko se nikad nije javio, e, ja sam iz Ivanjice, prolazili su džipovi, traktori. Ne postoji. Još jedan korisnik na Twitteru su, kažemo, želim stvarno u ovoj epizodi da sa tobom dok razgovaram i dok svemu pričamo da pomognem toj drugosrbijanskoj ovoj ekipi koja, eto, kažem, ima neka pitanja. Vi gledalci, ja ću vam dati znak, mi ćemo u toku emisije bacati neku vrstu, ako Milan bude osjetio da je to potrebno, magije na nekog od globalista. Znači, da li Klaus Schwab, da li Bill Gates, da li Soros, ja ću vam dati znak da napišete kome. Do tada napišite odakle nas pratite, lajkujte ovaj video, podelite, možete i da uplatite neku donaciju, ko uplati donaciju imaće sreće 7 godina, evo ja ću završiti ovde sa Milanom da završi to, možete na PayPal da pošaljete. Drugi korisnik se javio, kaže, zove se, evo igra, pazi, potpuno slučajno, Eva. Ha, vidiš. E, znači, bez zebancije, sinhronicitet, Eva. To ti je. Kaže Eva, samo moment, kaže Eva, kaže, moram da se obratim Milanu za pomoć. Ja sam bila muško. I promenila sam pol. Uzimala sam hormonske terapije godinama. Izvršila nekoliko operacija genitalija i trenutno mi ne prija da budem žensko, želim da se vratim u
muški pol. Jel postoji neka pomoć, pošto operacije nisu moguće, trpim bolove i psihičke i fizičke? Pa postoji, treba više seksa da ima. Više Kako? Seksa. Pa gledaj, ljudi bez seksa nisu zadovoljni svojom odlukom, seksualnom orijentacijom, ovamo namo. Treba više seksa da se upražnjava, ako ima pare da plati, a ako nema pare, neka nađe nekoga. Sponzora? Ne sponzor, gledaj kako, ja sam to napravio. Ja sam, na primjer, napravio Tinder. Ja sam izmislio to. Na Tinderu, znaš šta je, čuo, nisu. E, ja sam čuo sam napravio... da iz Vatikana koriste dosta tu društvenu mrežu. Na Tinderu staviš lažnu sliku. I sad staviš. Doktor Mario Manojlović. Multimilijarder. 24 vile. Havaji, Dubaji, ovo ono. Javljaće ti se žene. I ti možeš. I ti odeš, vidiš se. Svaka će da ima seks sa tobom. Jer se nada da ćeš ti da je oženiš. Uvek... žena uvek ima nadu da će neki multimilijarder da je oženi. I na osnovu toga ja sam taj Tinder izmislio da ljudi mogu lažno da se predstavljaju, da mogu seks da završavaju. Ili nemaju seks. A ova Eva je bila muško, postala žensko i sada će opet da bude muško. E, pa je, e vidiš, sad... to je sada, to je zajebana malo priča. Znaš kako? Ti kad budeš komunista, kažem, ne možeš posle da budeš demokrata. Sad je to zeznuto. Biro si je, što si došao. Sada ako je promenila po... Pazi, ja kako sam napravio ljude. Jel prihvatiš ti to? Jel prihvataš da se da ti globalisti igraju Boga? Da. Transhumanisti i ostali. Da. Ovo što viri muškara što ima penis. Da. E, ja sam ženi nabio penis unutra. I ona ima unutra i to se zove jajnik. Znači ona ima đoku unutra. I muda i ovo ono, znači samo je uvučeno unutra, isto je. I onda sam tu napravio rupu i onda kad se stavlja penis u tu rupu, dolazi do trenja. A kad dolazi do trenja, signal ide ovako, do gore, i kad dođe gore, onda se uzbuđuje mozak i počinje penis da utvrdnjava i da se diže. To sam napravio. E sad, ona je koja je bila, šta kažeš, muško, žensko, muško, ona je osjetila bila... obe strane. Da. I sad se više ne sviđa da bude žensko. Gle, ako si bio i muško i žensko, onda to je katastrofa. E, ali šta je, izvini se. Kako? Okej, okay. Ajde, završi, izvini. Ja imam tu novu rasu, to sam planirao 2032. Dobro. Da imaju i đoku i picu. Razumeš? Kao što sam napravio Terminatoru sa one tri sise. Cap. Znaš ono Total Recall. Total Recall, da. Totalni opozit. Da. On me pitao šta da radim ideju, ja mu kažem stavi ovamo tri. Što tri, rekao? Zato što muško kad izađe iz rupe, on prvo vidi sisu. I zato muškarci vole sise. Više vole sise nego ne znam ni ja šta, nego dupe, nego zato što prvi vide, stavi ti tri komade, on stavi. E sad ću ja ovu novu rasu da stavim da imaju i muški i ženski pol i to je zadovoljno, nek se strpi još. Pa šta je onda to? To je onaj međuprostor što pričam, to su ti ljudi koji ne pripadaju kao ovo Partizan i Zvezda, nego je to Vojvodina, Čukarički, znači neki drugi klub, imaš ovamo Hajduk Dinamo, pa uvek imaš dve strane, si primetio? Da. Da. U svakoj, ovamo imaš Maribor, Olimpija, imaš treća. E, te treće tu ćemo da stavimo. E, ali šta je, ti kad sad kažeš stvorio si Tinder, šta je sa Twitterom? Šta je sa Twitterom i Facebookom? Ovo je Mark Zuckerberg što drži Facebook, mnogo cenzuriše. Cenzuriše, znaš zašto, ne prihvata drugo mišljenje. E sad, to je fašizam, ali šta? On to može da sprovodi. On nema kapacitet da ima seks. I onda zbog tog manjka kapaciteta ima višak tih muških hromozoma i on cepa na narod. Blokiranje. Jesi čuo standardi zajednice? Kao neki standard. Standardi, da. A znaš šta je standard? Ne. Standard je da imaš ti 100.000 euro platu. To je standard. A znaš šta je zajednica? Znači da se svi znaju zajedno. A on je izmislio taj termin standardne zajednice. Zašto? Impotentan, ne može da jebe, nikoga neće. A Elon Musk i Twitter? I
Jesi vidio ti njegovu ženu? Čiju? Ilona Maska? Cukeber. A Cukeber ne. Gledaj, ja sam bio na tom večanju, on je oženio kineskinju. Kineskinju, ej! Ej bre, jel bi ti oženio da nemaš šta da ideš kineskinju sa kosim očima koja ne zna srpski? Ej bre, razumeš? Znači, dno dna je. Kapiraš? Kineskinje, to su najružnije žene. Su... Pa jel nije? Japanke su malo bolje. Japanke su full. Pazi, najlepše žene su Koreanke, pa Srpkinje i posle ide dalje niz. Posle, ne znam, ima mnogo praznina. Posle ide Venezuela, Brazil, Argentina i tako bliže. Kineskinje je zadnje. U... Ja sam stvorio 246 država. Trenutno. 246 po lepoti je kineskinje. Ja sam bio na tom venčanju i šta da ti kažem, ona mi kaže šta ću, babo me natera, otac, on kaže, Milane, neće mi nije. Kaže, ne da što mi vereš. Što mu nisi završio? Znaš kako, ja mogu da omađijam neku žensku i tako dalje, da. Ali ne mogu da probijem, jer pazi, i omađijana ne može. Eto ti to. A šta, kabala, pazi, ga, neko na njega baci u kabalu. To je neka glupa priča, on je kao u Engleskoj i kao je neka agenda, nešto kao iz odeljenja da se dopisuje i kao tako je nastao Facebook. To veruju ljudi iz vrtića ili Elon Musk, da on daje pare iz džepa ovako, izvadi $100 i lansira raketu. To veruju iz vrtića, ali to nisu njegove pare. To đavo mu daje pare, on nema šanse. Vidiš po njemu. Sledeći, šta si mi pitao? Za Bill Twitter, Gates? Ne, za Twitter. Pa evo ti, on ti je kupio Twitter, promenio ime, stavio $7 za kukicu i tako bliže. A promenio je u X, ima u neko X. Značenje. Jeste. X, to se okreće. I kad okreneš, dobiješ raskrsnicu. Crossroads. A Crossroads, jesi gledao Crossroads? Steve Vai. A ko je Steve Vai? Jesi vidio njegove omote, for the love of God, Hare Krishna, ovo ono, kurac palac. Šta je poruka X-a tog? Molite se Hare Krishna, sve će vam biti oprošteno. A Hare Krishna ti je svuda sekta, u celom svetu. I u hrišćanstvu, i u judaizmu i sve. I on je uzeo taj X, taj crossroads. Da ljudi podlegnu njegovoj manipulaciji. Da dajem ja 7 evra. On mene zove... Ja kažem, znaš šta, ja ću sada naredim svakom. Ja sam svakome naredio od poznatih, ni slučajno nemojte da dajete, iz principa nisu dali 7 evra. Ove prostitutke, ovo ono, starlete, one su dale, kao one su poznate. Tako da to što je uzeo, ti vidiš po njemu, on ne zna da kaže 4 prosto proširene rečenice. A priča se ni on, ni Bill Gates, ja kad sam pričao s Bill Gatesom, rekao, good afternoon, Mr. Gates. Znaš šta mi je on rekao? Hm? Ovako, znači ne zna da kaže dobar dan. Pa rekao, you motherfucker, tell me good afternoon. On, what? Ne zna da priča, vidiš da mu je faca, vidiš da je retardir. I on je kao izmislio Windows. To nema šanse. To samo deca iz vrtića mogu da veruju. To su ljudi koji su njemu tutnuli. Nesposoban za život. Kako? U 100 disciplina ti i Bill Gates da se trka. Seks, plivanje, fudbal, odbojka, košarka, kompjuteri, društvene mreže, live stream, bilo šta, ti bi dobio sa 100-0 i ja sam spreman da dam kamion piva opet u opkladu da bi ga dobio. On ne zna da hvala, priča, hvala on ne zna kako je on smuvao tu Melindu. E, ali zamisli da ti se žena zove Melinda, kao Krupinda. Kao Govinda jeba. Zamisli Melinda. Znaš šta znači Melinda? Ne. Govnara bulja. Melin je govnara, a daje bulja na sanskritu. Znači, zamisli ti to. Jer on kad stavi onu stvar u dupe, kad izvadi, govance mu je na vrhu. Razumeš? Znači ima problem sa probavnim traktom. Sve osobe koje se zovu Melinda. Ja sam dao ime toj Melindi. Kapiraš? Da. Misli da oženi ženu da ti se zove Melinda Stanisavljević. Pa pre bi skočio u bazen prazne vode, jebote. Da. Zamisli Melinda, jebote. Razveo, pa ne može da ga izdrži. Ne može da ga... Ili je dosadan.
A dole njega su povezivali s Epsteinom i ona pedofilija i ludilo na Epsteinovom ostrvu. Jes. I Epstein ima ostrvo. Tu sam bio. Gde si bi, nisi vode bio tamo? Kako nisam bio? Pa zvao me da im gledam. Pazi, što se tiče toga, to se zna. 100.000 dolara uplate, ja dolazim. Oni će da mi plate, ne treba, fala. To ko ove male televizije, kao ja ću da ti platim put, govorimo, ne treba, fala. Ja dolazim sam, uplati 100.000 dolara posao. Bio je, svi živi su bili tu. Šta je tu problem, taj Epstein? On uopšte, zašto je on osuđen? Da li ima neki dokaz? Epstein? Da. Jel ima dokaz? Pa imali su dokaze. Imali koji su dokaz? Šta pa je radio? Da je podvodio klinke. Pa podvodio klinke kad mu Clinton da pare, dovedi mi tu. Šta je on uradio? Ali veće pitanje je kako se sasvim slučajno on obesi u zatvoru. Pa nije se obesio, ubili smo ga. Ja sam rekao, ubite čoveka zato što je počeo da Kenja, počeo da otvara Pandorinu kutiju kao... Kao, nisam ja kriv, ja mogu da vam kažem kako je sve bilo. Mogu da vam dam imena. E, malo, sutra ćeš ti da daš imena. Ko u onoj pizzeriji, kad su u podrumu ona deca. Pizzagate. E, kurac, odmah sam ih sekno i gotovo. Zabranjeno Pizzagate, nema šta da pričaš. I to se odmah cenzuriš. Pedala. Pa da, odmah cenzura. Čim ukucaš pizza, odmah. Ćao. Ili ne može? On hoće nešto da priča, a kriv je. Ko s đavolom tikve sadi, zna se šta ga čeka. Nema šta. Mene su zvali kao da vidim šta da radim ovo ono. Ja rekao, ma beži bre. Ali spomenuo si kad si rekao za ovo kako se zove Zuckerberg, ali tako i kineskinju i to. Soroš ima kineskinju. Ali bez ikakvog zezanja. Svi oni se nekako tim kineskinjama okružuje. Sad da li to ovaj Xi Jinping podmeće ili... Ne. Ili u čemu i varijante su? Kineskinje, sad možeš ti da kažeš, kineskinje su najružnije. Da, osim da budu najružnije, ali oni izgleda nešto imaju. Pa gledaj, nemaju, nego gledaj. Oni imaju kose oči i ti ne znaš gde ona gleda. Da. Sljedeća stvar, ne znaš šta priča. Sljedeća stvar, ne znaš si bio s kineskinjom. Ti ne znaš kad je ona svršila, kad nije. Znači, to su ti glumice, razumeš? Sljedeća stvar, ako ima kratku kosu, ne znaš ili Kinez ili Kineskinja. Da. Sljedeća stvar, ne znaš ili Japanac, Japanka, Korejka, Koreanac, Tajlanđankin, Tajlanka, Filipinka, Kineskinja. Ti ne znaš ko je to. Znači, one imaju moć da umeđijaju svakoga. A ti si vidio to. Znači, ti kad bi pogledao Kineskinji, prste na nogama, ti bi povratio od juče šta si jeo pasulje. Znači, to je ono rahitis sa Downovim sindromom, ovako idu. U S prsti. Katastrofa. Oni ih umađijaju, znaš zašto? Zato što su ljudi, ne može ništa da nađe. I onda, ajde rupa je rupa i teraj. Koga šiša? Umesto da bira tamo sa uba, iz lapova da nađe neku, znaš što... A, one traže pare, ne može. Kineski ništa ne traže. Ne traže ništa, a? Ne traži. E, reci mi, molim te, ja sam stvarno, pripremao se za emisiju, ja vidim i gledaoci, kaže Mario, uključi pozive, ovo, ono, imamo chat, televizija nema chat, možete da pitate, pa ćemo to čitati. Ima jedno sveopšte pitanje. Kada uzmem u obzir, evo, do sada, ovaj prvi deo emisije o čemu smo pričali, kako izaći iz Matrixa? Kako da izađemo iz ovoga i da li je ovo ono što mi zaista, da li ovo što vidimo, da li je to zaista tako? Ne. Kako su suštini to i napravili? Pa gledaj, sve ovo što vidimo, to nije tako. Ja sam to tako napravio i ljudi ne treba da veruju svojim očima, nego treba da veruju meni. Jer ja sam ubacio magiju u njihove oči i one vide tako i to je tako. Sad, ljudi recimo vide, jao, kriza, nema se para, ono. Međutim, u Matrixu ti izađeš, nemaš gde da parkiraš, nemaš u tržnim centrima mesta, ljudi nose kese, uđeš u kafanu, kurac, mora rezervišaš, nema mesta, pa kako majke mu ga nabijem kad je kriza? E, to ti je Matrix, ja sam to napravio i onda su ljudi zbunjeni. I onda ne znaju. Ja sam to napravio da bi ljudi sami shvatili da sami nađu put da izađu iz Matrixa. Jer ovako
da im ja dam na gotovo, neću. Ja hoću sami ljudi da shvate, da ukapiraju, da izađu iz Matrixa. Da shvate da ljudi danas žive bolje nego nekad carevi pre 500 godina. Imaju internet, ne mora ništa da rade, ima da jedu, ima da piju, ima da uživaju. Dobijaju države 100 evra, pa 20.000 penzioneri, pa ovi, pa ovi, pa oni. Da. Kaži mi, sad, zašto smo došli do Ilona Maska? Postoje tvrdnje da je on s ovih prostora. Da je tamo iz krajine negde. Kaže da je on Ilija Masković. S jedne strane. S druge strane, njegova ideja je da on naseli Mars. Misliš da je to moguće? Pa gle, moguće, Mars je da se naseli i tamo će ljudi da žive. Tako da on je... Ja znam njegovog oca i majku još. Ovi iz Južne Afrike? Iz Južne Afrike. Odakle su oni rodom, zaista? Oni su iz Republike Srpske. Došli u Južnu Afriku. Taj otac, to đubre, taj je jebo, znači šta je stigo? Zumeš? Tamo u Južnoj Africi. I majka, šta će ostavi ga? Taj Elon Musk, to je dete koje je raslo bez oca. Kao Stanija što nema oca, pa slika sise, slika poremećena osoba. Da ima oca, zamisli da ima oca Stanija. Mi rekao, marš pička ti mater, šta slikaš ti se, sad si slikala, ubio bi od batin. E, i on je živao s majkom. Oni su morali da promene ime. Ilija Masković u Elon Musk. Zašto? Da bi ih prihvatili globalisti. On je promenio ime. I on je živao sa majkom. On nema drugu stranu, ti da bi živeo normalno, ti moraš da imaš i oca i majku. Ako su roditelji razvedeni, onda je to dete poremećeno. Znaš ono kad kažu, kao, mi smo se razveli, ali brinemo detetu, dostanemo drugim odnosima. Ti su ljudi sektaši. Jer ti da brineš o detetu, ti se ne bi razvodio mamicu, ti jebem. Jer tako? Kao nastojimo da dete ne pati. Pa ako ne stojiš da dete ne pati, onda ne smeš da se razvodiš. A oni se razveli kao viđemo se, mi smo u dobrim odnosima. Dete. Poremećeno. Sve masovne ubice, i Breivik i ovi, sve to rasturene porodice. I taj Elon Musk iz rasturene porodice. Znači mora da znam, ja znam i oca i majku i dedu, sve mu znam, celo poreklo. Taj Ilija Masković. On dobija pare od CIA. I on koka te rakete objavljuje ovo ono na Mars. Oni tamo prodaju stanove prave. E sad šta hoće da naseli? A da li je neko bio na Marsu? Ili znaš nekog da zna nekog da zna neko da je bio? Ne. Opet kamion bio. Tu ti neka crvena planeta, nešto ovo ono. Pa ti znaš i stari Rimljani i sve. Mars ti je... To ima da putuješ, sine, avionom... 50 godina ne možeš da stigneš, koliko je udaljen. Znači, to je nemoguće. Prvo, ono, kao što su bili na Marsu, na Mesecu, isti kurac. Pa čekaj, evo sad su Indijci otišli na Mesec. Mada nisu prikazali sletanje, nego prikazali su ono iz igrice, su pokazali sličice. Meni je, ja ne znam Kubricka, nego Johnny Depp ga je pozvao. Ne znaš Kubricka, ali znaš Deppa. Da, i Johnny Depp je pozvao Kubricka, on mi je objasnio kako je uradio pano sve na Mesec, letanje, ovo, ono. Ja sad ga pitam, čoveče, ali kako, znaš, ne lete, nema atmosfere, kako su ljudi poverovali da oni hodaju po tome? Kaže, ljudi su kreteni, meni Kubrick kaže. Njega je kidnapovala CIA da mora to da snimi. Ja rekao, pa si morao bezvazdušni prostor, jel ima neko, brate, da ti rekao. Kaže, ne, ljudi su kreteni. Meni Kubrick kaže, Mr. Milan, the men are the idiots. Mogu ti donesem snimak, snimao mi je Burazer. Ima dosta godina. Zanima ih, interesti ih. Money, sex. A što zbog čega onda prodaju priču o tom naseljavanju? Zato što su kreteni, Kubrick mi je objasnio, ljudi su idioti, oni ne kapiraju da ne možeš na Mesecu da hodaš sa onim kurcem, i oni veruju to 69. I ja kažem zašto, kaže, nema potrebe, Mr. Milan. I oni mi objasnio, ja gledam kako. On uopšte, znači nije ni trzno. Ljudi će sve da... Ti sad da objaviš da je recimo Đoka Đokić sledao na Neptun, poverovat će. 100%.
I da snimiš to, da kažemo, u produkciji nekoj, snimiš, ne, poluprofesionalno. Snimiš, snimiš kako leti raketa, ovo, ono. Uveruj 100%. Da, ima oni priča da je neki čovjek čekao na mjesecu, već je bio na mjesecu i čekao da se spušta. A, nego šta? Ne znam kako su ga poslali. Evo ga Kubrick ovde, Full Metal Jacket. To je najbolji film, da. To je realistična situacija, da. Mada su ljudi omađeni, oni se pale ono širom zatvorenih očiju. A to je najgori film, a ljudi se pale, jel, to je najbolji. Šta je najbolji film? Ceo film ćute i neka sekta i jebavaju se tamo. Zašto? Zato što su ljudi retardirani. To im je najbolji film. Ko ono umri muški prvi deo. Pazite, u GTA, ja sam im rekao, mora da ubaciti. Oni su u GTA igricu ubacili umri muški misiju. Na onom soliteru kad Bruce Willis ubio onog terorista. A su zbog tebe, ej, bre, u četvrtom delu ubacili GTA... Srbina, za Niko Belić. Tako je, bre, tako je, Niko Čekam, Belić, da. Tako je. Isto postoji to za GTA, kad će šesti deo, kad... znaš da je 10 godina peti deo. Već 10 godina? Da. Nije moguće. Sutra je svanična promocija, 10 godina je sutra, tačno. I kad će šesti? Meni oni... je San Andreas najbolji. Meni je Vice City. Ma je dobro, Tony Versetti, to je ekstra priča. Tako je, i bolje je bilo i pivo, i cigari, sve pre 20 godina. Muzika, ono, Scarface. Da. To je bilo ekstra, ovo sad kućina. Ovo sad neki samo reper i autotune. I sad šta? I oni čekaju GTA 6, kad će ga... I 10 godina stoji GTA 5. A ja rekao u emisiji, GTA 5 kad je objavljen, firma prodata... Ljudi otišli, ubili su sve te developere i ne postoji. GTA 6 nikad neće da bude, nikad. GTA 5 je zadnja igra i oni ih pale, sad će, sutra, ove godine, ove, neće nikada bude. Ozbiljno. Isto ko Winning Eleven, nikad neće da bude. Da, to je bilo i nije se ponovilo. Sad je Bill Gates uzao FIFA, ne može se da gol, ovaj golman sve brani, to zajebi, bra. Ne igram uopšte. A da. Bio na SS Proma kako. Kaži mi, eto, kad smo prešli sada na temu video igre, tu odmah spomenuo se developere, tehnologije. Da. Razvoj veštačke inteligencije. Koliko je po tebi to, da kažemo, opasno po čovečanstvo i da li će na kraju ti transhumanisti poput Gatesa, Schwaba i ostali uspeti da žive večno? Jer to je njihov cilj. Oni čak i kažu da žele do 200 godina da žive minimum. Znaš, da li ćeš im to... Pazi, neću ja da im dam to. To je teo i Rockefeller, svi su to hteli, Aleksandar Makedonski, Filip i car Dušan, svi su hteli da žive večno, ali ja ne dam, ne može, ima da umreš i to ti je. Oni hoće to, ali džabe, jedno su želje, a drugo su mogućnosti, da, tako da neću da im damo, nema šanse to. Neka žive koliko žive, pustit ću ih 100 godina da vidim koliko će ljude da isprovociraju, šta će ljudi da preduzmu protiv njih. Vidim da ništa ne preduzimaju. I onda ću da stavim. Ali pustit ću ih 100 godina i to je to. Ko Rockefellera, koliko je živeo je. Da. Bog oca. Dobri, realno. Kad pogledaš, da, ali vidiš, na primjer, pogledstvo na Kennedyjevoj porodici. Jesi do kraljica koliko je živeo? Šta Kennedyjevoj porodici? Kennedyjeva porodica nema ko nije ubijen. Pa znaš ko je ubio Kennedy? Ko? Pa žena jebote, imaš na snimku. Vadi pištolj i pucao. Čekaj, ova, kako se zvaše? Jel si... To se zove Butterfly efekat. Što je bilo s onim Osirisom. Znaš šta je Butterfly efekat? Da. Ti si video sa 3 reda Cadillac, a bio je sa 2. Kao što je bio ovaj za prava crnaca. Da je umro u zatvoru. Malcolm X ili ovaj drugi? Ne bre, Mandela. Zato se zove Mandela efekat. Ja rekao Mander, Butterfly. Misle ljudi 81. da je umro, 93. 2007. E, tako i za Kennedy. Ti si gledao snimak, ti misliš da ovo, međutim, žena capi što ljubila, kakav snajperista, kakav kurac, kad imaš krug pandura, ne može niko da mu priđe. Žena ga ubila. Ja ti to kao bol kažem. Kome Oni snimaju JFK, kura, da prave famu, da ovo, da ono. Tebe ne može niko da ubije, samo žena. Ko će mu, ko može da ti priđe? Može niko. Predsjednika nekog, Vučića, samo može žena. Znači, dođeš kod žene, evo ti pare, osveti se što te vara i ćao. I neće, nije ništa uzela. Ne znam kako se zove, Jeff ili ne, zaboravio sam žena. Ali nije bit... To svak bila i to je to. I kao ovaj je bio snajperista, ovaj je lud, ovaj je ovo, ovaj je... Da, komunista, staljinista i to, da. Kako ima žena gubila? Zato što je on teo...
nešto da uradi što bi se anuliralo. Mm-hmm. I onda bi bilo sutra malo. Mm-hmm. Ne možeš ti sad da neko spava na ulici, a neko da ima 50 solitera. To ne može. Najveći problem u ovom društvu, ovo društvo jeste postalo nasilno, to se vidi, ono, svakodnevnica je postala, tako je, kako je. Era društvenih mreža je dovela do toga, ono, da kažemo, da svako je može da da neki komentar, pretežno negativan. Kako protiv hejtera? Kako se suprotstaviti tome? Postoji neki ritual da se odbiju te... Gledaj, to si dobro postavio. Ja nemam to u mojoj religiji, ja imam laverse moje. To su ljudi koji me vole, laverse. Hejtere nemam. Odmah se banuje, blokira, šaljem im ljude na kuću, pravim crnu magiju, ostaju bez posla, nemaju para i sve najgore im se desi u životu. To se lako rešava. Ja obožavam to. I ja nemam uopšte to. I ljudi to znaju i ljudi kad vide mene, ljudi se plaše neki hej da stavite. Ljudi uglavnom mene obožavaju. A obožavaju znači obožiti, znači o Bože, ja sam kao Bog, ja imam moje laverse. Svi ljudi koji su uplatili meni su moji laverci. Ti si rekao donacije i šta? Uplatit će ti $2. Moraš da kažeš. A 2 po 2? Ne može. Dobro, okej, okay. Na koji način ja da privuknem novac? Glavni broj u magiji, u tarotu, imaš ovih velikih rakana, 22. Znači, 22 evra minimum da uplati. Ne može ti uplati 5 evra. Nemoj da zajebavaš. Pa koliko je parizer? Koliko je jogurt? Pa da. Razumeš? Znači, 22 evra svako da uplati ko je ovo gledao. Ko ne uplati pedala. I to se lako rešava. Crna magija. Odmah. Nema šta, ostaje bez posla, bez žene, decu, gotovo, sve najgore će mu se dati. A ti, i nema šta tu. Ti se baviš skidanjem. Skidanjem i pravljenjem. Ja i pravljenjem. Bela magija je, sad recimo nemaš para, ja ti napravim talisman i imaš para, dobiješ na lotu, dan ti bra. A crna magija je, na primjer, ti si sa nekom ženom koja ima muža. Ja napravim crnu magiju tom mužu, da ostavi tu ženu i ti budeš sa tom ženom. Naprimjer, ne sa ti. Znači, crna magija je nešto loše, ali za tebe dobro. A bela magija je dobro, ali za tebe loše. Ljudi uglavnom se plaše te crne magije. Misle, to je loše, to je đavo, to je ono. Međutim, nije. Ljudi meni samo traže crnu magiju. Ali to samo vezano za ljubav ili može nešto... Pa evo ti sad ova, kako se zove ova kurva, pičku materinu. Ubi me, jebote. Srbije? Soraja. Njoj sam pravio crnu magiju, da bude s ovim milijarderom Rusom. I ti vidiš njen Instagram. Samo ona. Kako se zove sin? Kan. Ili u Kanu napravio dete. On voli ga kurac, ima ženu, ima. Ali samo je ona naslijedila. Ja sam joj napravio, $10,000 mi platila. Jebe mi se. Razumeš, Stanija hoće da je napravim kao častić, a Stanija hoće da je ja jebem da je pravim. Malo sutra. Daj ti lovu, kurvetino. Ona hoće kao ajde izjebi me i kao napravi mi. Šta će mi, napravi brate, mi da se... Napravi mi sina po svetlima kazina. Ma kakvi, bre, daj pare, razumeš, oni hoće kao da se jebu, da im napravi magiju. Paljva, bre, kakvi to, samo pare mi zanimljaju, šta me briga za tvoje jebanje, boli me dupe, čoveče. Pa imaš, čoveče, staviš u Stuttgartu, staviš u rupu tamo i okreće ti kurac i svršiš ona vrećica. To će da bude u 2029. To ću da napravim. Pa ću onda u Eindhovenu i to će da... I nema potrebe. Razumeš, vodiš je na večeru, ovo ono. Neće da se jebe. Pedala. Samo ta rupica, ubaci žeton, 50 centi, on ti vrti kurajbera, svršiš i ćao. To sam smislio kao Bog. I sperma samo sipa. I zadovoljen i srećan. Zamisli, ti je vodiš na večeru, kupiš je ružu, kupiš je ovo, kupiš je ovo. I ona, brate, kaže, javit ću ti se. I ne javi se. Još kaže drugarici, manijak. Čovjek dao zadnje pare, dao... Ne, a maca diskrecija. Sad sam bio u Hrvatskoj, 100 evra je riba. Da. 100 evra jedna riba da pojedeš. Ma koja maca diskrepeši, čoveče, to... Ona samo screenshotuje ove političare. To hepatitis A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, Q, S, T, X. 21 hepatitis. Ako, na šta,
Da. Ako recimo ima rak neko tvoj deda, pradeda, može ti te diskrecije, jebi ga ono, onako zaražen. Koga jebi, onako će da umre. Da. Inače ovako nikakav. Ali kada, evo, hoću sada da kažem ovaj, gledalcima, odaberite jednog globalistu, znači da vidim, ja ću da izbrojim koji više globalista ima glasova, da mu bacimo odavde nešto, daj kameru na mene, Mare, da mu bacimo nešto, neku Milan će da mu, kroz vrat, da mu bacimo neku mađiju, vidjet ćemo šta će Milan da izabere. Nemoj da puštaš vodu, sjeban je onaj, gore, samo ne pušte vodu. I kada izbrojimo, ajde kažemo, ostavit ćemo 2 minuta da je otvoren chat za glasove, znači Schwab, Gates, Harari, ne znam koga imamo tu još, Trudeau, dobro, to su već njihovi igrači, dajte neke Rothschilde, Rockefellere, Bajdena, a šta Bajdenu da bacimo, jebot? Šta Bajdena, evo Mare, dobacio, kažemo, kineskinju da mu nabacimo. Dajte, glasajte da mu bacimo nešto, Milan ode da otvori karte i da se rešimo. Moramo strance, jer ako budemo bacili ovim domaćim, mogu da tuže, znaš, tako ovi stranci njima ćemo da bačimo, što bi rekli braće iz Crne Gore. Naravno, vraćam se, čitam vaša pitanja. Evo, kaže, hoćemo mađiju na Švaba, Švab, Bill Gates, Klaus, za sada vodi Klaus Švab. Evo, Goranka kaže, svima u Davosu neka šalje. Soroš, ne možemo Vučić, otužit će nas apsi. Soroš, Bill Gates. Kaže, Milan Jovanović, posle današnjih dana, ovo mi je vrh podcast, drago mi je, i meni isto, odlično je. Kaže, ovdje Milan da se refreše, mora, pre ovog rituala moramo da se nakupimo energije, i Milan i ja. Nije ovo uopšte, nije uopšte jednostavna priča. Ajmo, idemo, znači, Schwab, za sada Schwab vodi. Klaus Schwab vodi, imamo i njegovu fotografiju, možda može i preko fotografije da se baca. Plenković, ne možemo ni Plenkoviću. Ne može ni Pixiju. Neka baci Klausu da mu naraste kosa. Pa dobro, šta, pa ja sam ćela, nemojte da... Floyd, ljubite brat. E, do sada je, naravno, podelite ovo, lajkujte, subscribeujte se na kanal ukoliko niste, ajde da kažem, otprilike da imamo Christopher Hill, ne možemo ni njemu, oni ovde će nas ubiti, ovi njegovi marinci. Jel možemo mi neki zajedno? Ja verujem da kada je više ljudi koji učestvuju u nekom ritualu magijskom, da je jači efekat. Jeste. Jel tako? To rade u Indiji, to pun stadion se napuni, oni rade to i onda to deluje. A kako možemo mi, jel potrebna fotografija ili dovoljno ime i prezime? Da treba se, naprimer, slika, dobro? Datum, ime majke. Ime majke? Pa da. Sad ću da vidim, da pronađem, čekaj da vidim. Klaus Schwab. Tako je. Klaus Schwab mother. Hoćemo tako. Mother. Znaš ti kako se prezivala Schwabova majka devojački? Aj, ko pogodi, kamion piva. Eto ti. Evo, ko pogodi kako se prezivala, ali da ne kucate tamo na Google. Znaš kako mu se prezivala Keva? Rothschild. Da, to sam rekao ja. Bez jebancije, znači, evo sad sam ukucao. Ti uz mene saznaš svašta. Rothschild. Nisi znao. Nisam znao. Kažem. Čerka Luisa i Melanije. Evo opet neka Melanija, Melinda. Melanija, objasnio sam ti šta znači. Melanija, Melinda, sve te... To ti je da iz debelog creva ispada izmet tokom seksa i ti... Kad staviš to smrdlja, razumeš, sve te Melinde, Melanije. E sad, Klaus Schwab imamo, Keva mu se zove Marijana, Marianne, kao Marianne, pa Rothschild, da. Schwabova slika,
Klaus Schwab, Klaus Schwab, sad ćemo, ne mora da mu se bači nešto. Klaus Schwab, evo ga, gledaj. U sunce ti. A ja? Ja mislim da taj ima zaštitu neku. Ima. Džabe, znaš ono, treba da se potrudi. A džabe, ja sam najjači na svetu, džabe ne može. Klaus Schwab, znate njegovu fotografiju. Šta možemo da mu uradimo? Ništa. Da završi. Ništa, bacimo crnu magiju i to je ritual. Postoji neka varijanta, hoćemo, možda se koristi ovaj parizer što sam uzeo da mu može, fotim. Parizer, uzmi i motaj. Dobro. Imaš nož, nemaš? Imam. Šta treba da uradim? Na četiri, prekrsti ga, na četiri sve dela. Sve bre, pa kakvi. Evo na tako četiri je. Dela. E sad, ukos ovo i ovo. Ovako? Na, ne, ne, ovo stavi tu, a ovo tu. Da prebacim šta? Da, prebacim. Onda samo da okrenem ovo. Ne bre, ovo uzmeš sve dobro. I staviš na ovo, aha, da budu dve tako, gomilice. Aha, dobro. A mi ne sklizne čoveč. Neće. Dobro. I zališ jogurtom. Evo ga. Čekaj, ovde se odvaja čep. Juh, što sam popizdao, ono Coca-Cola ne može da odviješ čep. E, pa to je ono čep za hendikep akcija. Evo ga. Dobro. Dobro je. I sad krećemo. Ok. Dobro. Slika je tu. Evo, čekaj. Da, jeste. Počinjemo. I rodi sina Imanuila, i rodi sina Imanuila, i rodi sina Imanuila, i rodi sina Imanuila, i rodi sina Imanuila. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj. To je to. Ako hoće da se pojača sad, ako je neko snimio i gleda snimak, da. Kad pevam, da. I rodi sina Imanuila, ako neko ima kući bubnjeve, ko ima, ovi muzičar sigurno ima, dva bas bubnja ide ovako. I rodi sina Imanu, znači s dva bas bubnja udara samo. Bez činela, bez ičega, samo ovako. Tako da ga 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 da ga. I onda ubrzava. Onda odma to dela. A šta će ovako, da se desi? Pa to je. Će oživi kineski nju. Neće on dugo još da živi. To je to, to mesec dva i to je to. Ako udaraju ovo sa dva bas bubnja, ako bude 30.000 ljudi, što sam rekao, to je ta osnovna cifra. Gotovo. On neće tri dana da izdrži. Sa dva bas bubnja, sad retko ko ima bubnja, ali ko ima, neka pojačava. I bitno je naglasiti da to ne može svako u suštini da... Ne da može, to je moja božanska energija i to je, svi moji pratioci, moji laversi to urade, s dva bas bubnja i kokaju i tu nemamo spas. To je gotovo, ne može da se odbrani. On njima neke zaštite, nešto je radio, nešto ovo, ali samo su mu uzimali pare, ništa to nije odnosno. Zabavali ga oni švajcarski... Ma da, ma nema ništa. To nema leba. Reci mi, pošto si spomenuo u toku priče da naši političari, verovatno i ostali, da im fali po dva prsta. Da su alijeni. Jeste, to sam pričao. To su dva veštačka prsta koje se ne vide na televiziji zato što kamera ne može da registruje. A postoji jedna vrsta tih ili ih ima više? Ne, alijeni uvek imaju tri prsta. Svi premijeri, predsjednici vlade, svi, oni imaju tri prsta. Dva prsta su lažna koje se ne vide na kameri. Ti možeš samo da vidiš na skeneru ili lično. Ali te ljude niko nikad nije video lično, nije razgovarao, nije ništa. I onda ne mogu ljudi da utvrde to. To je zbog toga. Ali inače, ne možda ih vide. Ja bih rekao ljudima, ej, pogledaj, ali... Gde da ga vidi? Da. Kao neki je tvoj predsednik ili nešto,
Nikoga nikad nije vidio, nema sliku s njim, Bog te mazo. Ako ti je pres... pa bar im treba da ima 2-3 miliona ljudi sliku, međutim nema. Ne možda izaći kao obezbeđenje, čuva ono, ono prazna kola, voze, zatamljena. Jel ti bilo sumnjivo što je zatamljeno? Zato što nije unutra. Eto, kapirao si foru. Jel nije čovjek unutra kao prolazi predsjednik, idemo, vozimo, ovo, ono. Nije uopšte unutra, zato je zatamljeno. Jer da nije zatamljeno, onda bi narod vidio da tu nema nikog. Da nema nikog, da. Tako je. Ti si donio ovdje svoje knjige. Jeste, i da ti poklonim, to sam dao. Hvala ti puno. Evo ti. To je knjiga za pare i knjiga za ljubav. I te knjige se nalaze na Hilandaru u biblioteci. Otišao je tamo čovjek, moj drugar, čuveni Toma Stošić, da, i on je proverio kameru, na Svetu Goru. Publika. Ovaj na mene na Svetoj Gori se nalazi. Tako je, u biblioteci tražiš Milan Tarot, oni će da ti daju. A, jer ja sam ali, ja mogu da se kupe, ali ja mogu da se kupe. Samo od mene. Samo tebe. Zato što sam probao s knjižarama da radim, a oni prodaju i ne daju pare. Kaže, tuži me. I onda meni je to sitno da se ja tužim s njima. I samo mogu lično, ima moj sajt milantarot.com ili telefon +381 62 832 7372, na taj broj da naruče. I šta bi izdvojio odavde, ja ću ovdje pročitati? Evo, otvori. Gle, ne, nije za čitanje, a ne znaš ti foru. Nego? Idi bre, pa čekaj, ne smeš. Pa knjiga nije za čitanje, čovječ. Nego? Pa ko danas čita knjigu, jesi ti normalan? Ja, pa tu ti je Majlija, nemoj da me... Aha. Šta ti treba, ljubav ili pare? Tebi treba pare. Ne treba mi ništa, imam jedno i drugo, ali... Onda otvaraj, ajde, otvaraj, da vidimo. Evo. Šta si otvorio? Pustinjak. Ti možeš da napraviš pare samo sam. To što te jebu da se udružujemo s televizijima. Evo ti kurac, hoće da te izjebu. Ti si pustinjak, ti sam ideš u beskraj večnosti. Što je rekao Alistair Crowley, samo je promjena večna. Moraš da menjaš, da menjaš, da se prilagođavaš. Ti kokoš, ti ideš najdalje. Ovo pročitaš, zatvoriš i onda te ovo, ova mantra ubacujete u tu energiju i to je to. Pazi, ove knjige, ove pesme, to sam samo ja uspeo. Alistair Crowley je 11 pesama, a ja sam 70, ja sam ceo špil napisao. Ti, to nije za čit, samo pročitaj i on te baca u tu dimenziju. Ali ta knjiga nije za čitanje. To nema cenu. Razumeš? Ako te zanima cena, ja prodajem to po 500 evra ljudima. Ljudi kupuju masovno. To nije za čitanje. Hvala, znači, to je kao Amajlija. Amajlija, da. Ti nemoj ništa pričaš. Ti se uveri i onda kaži, ej, prevarantu, slago si mi, ili ej, svaka ti čast. Sad ništa nemoj da pričaš, hvala ti. Razumeš? Dobro, da, kapiram, kapiram. Reci mi... Za ovo? Da, naravno, to sam i naveo u opisu pa videa. Nisi ti neko ko je... ne znam, tamo iskočio škola Brnabićka što se pojavila ili što se pojavili i drugi. Ili neko zna da je išlo u školu, dakle. Niko ne zna kao ništa u njene prošlosti. E pa to je. Su ti alieni što sam pričao. Ali ti imaš poreklo i background bez zajebancije sa ljudima koji su... To je opasna linija. ...predvidjeli bukvalno sve ono što se dešava danas. U pitanju su Tarabići. Tako je. Evo, ajde, molim. Čitamo s Wikipedije, pošto ljudi laže, ovo, ono, evo ga, korpus delikt. Znači ovako, Zaharije Zaharić, 836. do 25. februara 1918. bio kremanski paroh, kum čuvene vidovnjačke porodice Tarabića. Njegova zasluga je što su proročanstva Tarabića sačuvana i prerasla u mit. Da. E, to je ovaj čovjek. Sad ne može. Dobro. Ovako. Možeš okreni ovdje. Prota Zaharije Zaharić. Tako je. Porodice Tarabić. 836. 25. februar 18. Bežeći od Turaka. Ne mogu s rukavicama. Eto, hvala te. Beranski knez Stjepan Radonjić. E. Doselio se u Kremno, napravio kuću na brdu Strmcu. Ti si me pitao da najaviš emisiju kao Milan Radonjić, ja sam ti rekao kao Milan Tarot.
Znači, ja se prezivam Radonjić. Znači, taj beranski knez Stepan Radonjić, doselio se u Kremlju. Kasnije se preselio u susednu padinu kad gleda na to brdo, jer je tu bilo i vode i drveta i kamena. Po jednom od sinova kneza Stepana, proti Zahariju. Porodica je promenila prezime u Zaharić. Razumeš? Znači, čovek koji je pisao kremansko proročanstvo je Radonjić. I onda se zamonašio u Zaharića. Kapiraš, taj moj predak. Kuća Zaharića bila je čuvena po proizvodnju veoma dobre rakije. Znači, ne rakije, nego veoma dobre. Znači, što znači veoma dobre rakije? Okupacija strane Bugara 43. Kući Zaharića nalazi se od 14 odžaka, Bugari su ih popalili kada su podrumom izbušili burat, protekla je reka rakije. Zaharići su od davnina bila i sveštenička porodica. Prota Zaharije je u Kijevu. U Kijevu? Završio duhovnu akademiju. U ukrajinskom Kijevu. Tako je, taj moj čukinada. A potom je došao u Kremnu 841. Već sa 17 godina postao prota. Kada se zapopio, promenio je prezime, evo ti, Radonjić u Zaharići. Vidiš to. Kada se zapopio, ja promenio Radonjić u Zaharići. Tako je, bre. Tako je. Prota Zahari je bio umiljen u narodu. S 35 godina bio izabran za narodnog poslanika, na tu funkciju bira nekoliko puta. Odustao je tek kada mu je Mita Tarabić za vreme mandata od 865. do 867. rekao, nemoj kume više biti poslanik. Bio je veliki pristalica dinastije Karađorđevića, kod kralja Petra dolazio bez najave i ulazio bez pitanja. Ovaj ga je za put uvek darivao dosturkim cigaretama za vreme prvog svetskog rata. Ovo što si ti pričao, cigarete. Tako je, bre. Pazi, cigare su dobre, oni sve viruse, bakterije, sve te ubiju. Sve. Koronu, sve. Znači, ubijaju. Oni kažu štetno za zdravlje da bi morao vakcine da uzimaš. Šta će ti vakcina? Popušiš dobro, tri tompusa, ubiješ sve živo unutra. To je bez zajebancije, da. I za vreme prvog svjetskog rata kralj Petar ga je zaboravio, već ga nije zaboravio, već je proti koji je tad bio teško bolest Soluno tajno slao pomoć. Kao utican čovjek kod Srba s obe strane Drine, proti su se poveravali delikatni poslovi. Krenu su da bi sa njime videli i dogovarali, dolazile najviđenije svetovne duhovne ličnosti ondašnje Srbije. 915. godine kod prote je došao doktor Radovan Kazimirović. Samo da nije doktor prota samo da nije poverio sva poročanstva Tarabića. Protiv nakazivanja profesor Kazimirović između dva svjetska rata pretvorio u knjigu tajanstvene pojave o našem narodu i kremansko proročanstvo, čiji recenzent bi bio episkop Nikolaj Vilomirović. Da ti borci su uverovali da prota nije bio sa... Možete to da čitaš i tako dalje. Možete da odem samo da vidim nešto u WC-u. Ajde. Ajde, čitaj ti to. Zlatiborci su verovali da Proto ipak nije bio samo verni sluga Božije, jer su govorili rat će se završiti one godine kad Proto Zarije umre. Proto je umro 25. februara 18. godine, ne dočekavši slavno vrijeme kada će se narod opet latiti plugo i živjeti u slobodi. Kako su mu proroci govorili. Njegovi čukun unuci, pravunuci, ćerke Ružice su Stevan i Pavle Stanković, lekari neurosu psihijatrije i hirurgije, kao i čuveni bog Milan Tarot. To je to. Znači, šta se dešava? Mitar Tarabić, samo da vidimo ovde šta je. Mitar Tarabić je bio nepismen i on je mom pretku diktirao kremansko proročanstvo koje je on objavio. Što se tiče mene, to za Tarabić to, pomogao sam, poslije ću da vam objasnim. Što se tiče Sarajevo za fudbal, zavezivanje partnera, skidanje crne magije i tako dalje i tako dalje. E sad, moja linija kako ide? Znači, sam Mojsije, Ramzes II, Nostradamus, Zaharije Zaharić i posljednje u nizu moja baba Vanga. Zato se zove baba Vanga, jer je baba Milana Tarota. Zato je zovu baba Vanga. Znači, to je moja linija, to su moji preci i ja sam tad živeo, ona je živela na granici sa Makedonijom, posle otišla u Bugarsku baba Vanga. Nostradamus je isto moj predak, Zaharije Zaharić, koji je pisao kremansko proročanstvo. Znači, sva ta linija krvna je moja. I ja sam sad kao Milan Tarot, posle će doći sljedeći, moj sin ili ko već bude bio.
Ali ti se držiš tog nasledstva. Ovo je vrlo interesantno. Tako je, bre, ljudi ne znaju. Ljudi ne znaju da je moj predak pisao kremansko proročanstvo. Oni misle, Milan Tarot se zeza, on priča već nek. Ne možeš ti da se zeza s tarot kartama. Ko se zeza s tarotom, on umre. Da, da, on se zajebe, da. Odmah crkve. Jel su zbog toga, na primjer, Čačani uspešni? On, to je opet taj kraj, tamo vuče ka, to, ka tom kraju, taj pa, Zlatiborski, gledaj. Na primjer ovaj Stamatović, moraš, jer on zbog toga toliko uspeš. Stamatović uzeo od korupcije 30 milijardi evra da se ono gradi, on ti je najbogatiji čovek u Evropi, to nemoj da mi pominješ. Jel zbog toga to, da kažemo? Pa da, ja sam mu dao, Bog mu je dao, Milan Tarot mu je to dao, ja sam mu to dao. On se tu. Zove i Milan Stamatović, na primjer. Tako je. Da. Ali on nikog nije ubio, nije silovao, nije. On je dobar čovjek, ja sam s njim pričao. Jeste kuli lik. I to. Nemate u problemu, on nikog nije zajebao. Ali specifično su Čačani i taj kraj tu najuspešniji. Dobra rakija, dobro pečenje. Dobro. Dakle, najbolji trener na svetu, Obradović je Čačka. Izvini, tako je. Ova Javramović, da, Aleksa. Srbija zemlja košarke, trener Partizana iz Čačka. Razumeš, pa, Srbija nije zemlja fudbala, Zvezda je bolje u fudbalu, el' tako? Ali Srbija je zemlja košarke i gleda se u košarku ko je prvak Evrope, da. A to je Partizan i Obradović i Čačak. Srbija nije zemlja odbojke, nije zemlja rukometa, nije zemlja fudbala, Srbija je zemlja košarke. A doktor u košarci je doktor Željko Obradović i Partizan, on je iz Čačka. Znači Partizan ti je bolji od Zvezde, isto kao ovi se bune, ja bio u Hrvatskoj, jao, kad će Dinamo? Pa ne možeš kad Hajduk nije uzeo titulu 18 godina. Šta hoćeš ti? Šta hoćeš? Hoćeš na silu da uzmeš titulu? Ne može. Znači, Dinamo je bolji od Hajduka. Oni se bune, Torcida, ovo, ono, mi ćemo ovo. Ne možeš. Nisi uzeo titulu dve decenije. Pedala, nema šta da igraš. Reci mi, neko je spomenuo ovdje u komentarima, kaže Milan stalno priča alien, ali šta je sa Predatorom? On postoji. Pa ima onaj film Alien. Ili oni? On, Alien protiv Predator. Predator je dobar, ali ima jednu manu. On ne voli buđev lebac. Znači, Predatora zoveš ga kući. Piješ. Ali mora da je vas 10, brale. Čim zaspi, buđev lebac. Mu nabiješ usta i on umire. Samo tako možda gubiš. A što bi ga ubio ako je okej? Predator nije okej. Predator uvek nešto traži, uvek. Retko koji je dobar. Retko koji. On je u filmu predstavljen kao dobar, jer su to ti satanistički mediji to predstavili. Predator protiv Alien. Ali, ja kao Bog, ja mogu da vam kažem. Alien je dobar, a Predator je loš. Oni su to suprotno predstavili. Šta je još dobro? Šta je još, izvini, šta je još loše, a da su nam predstavili kao dobro? Pa evo, loše... ajde kažem par primjera ako možeš da... Pa evo... Kažem uopšte kulturu. Loše, da evo ti magije. Da. Naprimjer, sad pratiš Kalču. Da. Jesi vidio Juventus da svake godine mu oduzimaju bodove zbog nameštanja? Da. I znači Juventus je igrao sam sa sobom i namestio. Jel' tako? Jedan tim. Jel' ti to normalno? Ne. Jel može jedan tim da igra sam protiv sebe? Ne može. Znači, to je klasična fudbalska magija. Zajebavanje ljudi, poniženje, maksimalna kazna 12 bodova, ali sud mu dodeli 18 bodova da ne bi mogao da nastupa u Evropi, jer je sam sa sobom na meštu. Isto i kod nas. Jesi video kome je oduzeto bodovi? Kolubari. Opa, bato, u trećoj ligi. Šta je radila Kolubara? Nameštala. Kako? Igrala sama sa sobom, isto kao Juventus. I tu su ti primjeri magije, to imaš u svakoj zemlji u svijetu. Ali od istorijskih... Te ljude prave imbecilima, imbecilima te prave. Ali... Kako može Kolubara sama sa sobom? Ja kao Bog odgovorno tvrdim, Bogu i pred sudom da kažem da Kolubara nije nameštala sama sa sobom, ni ti. Znači ti ako namestiš mora da dva tima učestvuju, ili Juventus, mora da dva tima. Da li je Paja Patak ili Baja Patak? Baja bolje. Zato što je Paja đubre, jedan smrdljivac i jedan... Pa, pazi, taj Rockefellerov sin, taj Paja Patak, to je jedna džukela smrdljiva. On je mene zvao. On je ovako, kao neka patka, ali kao čovjek.
I kao, viš kako su ljudi glupi, deca gledaju te crtane, ovo ono. On je stvaran lik, ali oni prave kao u crtanom, kao, to je bajka, to je smešno, ali to je patka koja priča. Taj pa je pat, to je Džukela neopevana. Džukela neopevana. A oni su predstavili kao, on je dobar, a Baja Patak je kao cicija, ne da mu pare. A u stvari, Baja Patak je multimilijarder. Ovo je klošar, uličar, govno. Paja Patak je ostavio 4 žene sa detetom. Znači on jebe, svršava, žena zatrudni, pedala. Jebe, svršava, žena zatrudni, pedala. Jebe, svršava, žena zatrudni, pedala. I tako 4 puta. I sve njegove žene od Paja Patka su samohrane majke. Ona što glumi onu budalu, kao njegovu ženu. Ono. Da. Ona, on njoj daje pare. I kao, mi smo u srećnom braku, kurac pala, sisa i djoku po toku. Kakvi, gde može to? To ne može, to je džuga. Ali reci mi, da postoji druga strana, evo, ako ti predstavljaš milanizam. Tako je. Šta je nasuprot tebe? Šta je ono što se nudi da te satre? Da me satre. I tvoju veru i ljude koji veruju, verujuće ljude. Ne postoji ništa, zašto? Svaku emisiju ja sam imao juče na dugi, sutra imam, sve više i više ljudi zove, jer vide da sam mu pomogao da ovo. Ja recimo nemam neprijatelja. Ako neko ostavi loš komentar, ja ga blokiram i banujem i on ne može više da dođe. Ali mu baciš crnu magiju? Bacim mu crnu magiju, pedala. I on je ovako, i on do kraja života je ovako ko biljka. Sedi kući, ili mu baci magiju, idi u kladionicu, idi na zelenaš, idi na kurve, dobi hepatitis. I tog više nema. Jer razumeš, on može da otvori drugi profil pa da me spemuje, da ovo, ali ne može. Ne postoji. Ne može da prodre, da. Ne postoji, jer ti kad pričaš istinu, ja pričam istinu i moje moć se povećava, a onaj ko laže njemu se smanjuje. Jer sam kosmos meni daje tu moć. Razumeš? I oni su mene priznali magije, sad je bilo svetsko prvenstvo čarobnjaka i ja sam pobedio. Ja sam najbolji čarobnjak održao. U Brazilu, Rio de Janeiro, ne smijem da ti dam snimke, ali je to dobro, tajna, okay, ali tajna lokacija, znači jedna disciplina zakopate u zemlju, ko duže izdrži. Ja sam izdržao mjesec dana, ovaj 25 iz Indije, znači ti jogi. Druga disciplina, pomeraš predmete. Treća disciplina, levitacija, gorim gore. Bio mi neki Afrikanac, jebote, 20 minuta letao. Dobro, ja Afrikanci 47. Su poznati po crnoj magiji. Jeste. Ima te discipline i meni su proglasili kao, jebote, bio je neki iz Dominikanske republike. Operiše bez sečenja. Zamisli ti to. To su spiritualna hirurgija. Čoveč uzo ovako i izvadi kamen. Bez sečenja. Ej, ja gledo. Ja se izgrano. On je bio tu, pade. Blizu, istina. Ali dobio sam ga na levitaciju i hram Šaolina. Odmah. Nije mogo ništa. E, ali pitao sam te bio, pa smo skočili na ovo. Šta? Šta nam je predstavljeno kao... Proti mene. Kao, ne, kao lažno, to je kao istinito, u stvari je laž. Kroz istoriju, da kažemo neku modernu istoriju, imamo mesec, je li tako? To je sletanje, laž. Laž. Drugi svetski rat. Laž. Zašto? Nije bio. Zato što je Hitler ubio Jevreje, a jebavao je Jevrejku. Znači, on nije mrzao Jevreje. Imao je dve švalerke. Ciganku, i Srpkinju. Milicu i Srpkinju Milevu. Imaju dve šo... A on je te ljude ubio kao 2 miliona. Znači, to nije ni postao. Dobro. Jesu onda... našli njegovo telo? Bila je skuminacija. Nisu našli. Da li on nekog ubio? Da li je zaklo? Nije ništa čovjek. Svaki Nemac ti kaže da se on borio za svoju zemlju i da mu je bilo lepo. Njena Nemac neće ti kaže ništa protiv Hitlera. Pa kuda to nije ni postao? Šta imamo još iz tih primjera globalnih da su... Sve prvi svjetski rat, evo ovaj kad je umro, završio se, taj moj predak. Drugi, treći svjetski rat je bio 99. u Srbiji. Znaš šta znači svjetski rat? Svjetski rat znači kad ceo svijet ratuje. I Srbiju je napao ceo svijet. Bukvalno. NATO, pakt, ovon. To je treći svjetski rat. Sad je četvrti. Oni i dalje ne objavljuju da je treći, kao bila su dva. Četvrti je sad. Sad ratuje 90% sveta protiv Rusije. To je četvrti svjetski rat. Oni još nisu javili ljudima ni za treći. A četvrti uveliko u tijeku, što kažu. To bukti. Svaki dan 800 ljudi gine. Svaki dan. To niko ne zna.
Nema te informacije. Ja mogu da vidim preko mojih vizija. Ali to je katastrofa. To je užas. Spomenuo sam na početku emisije ove naše sportiste. Kako su uspešni, kako su za nedelju dana osvojili, šta su mogli sve da osvoje, ili tako? I nakon njihovog pojavljivanja na balkonu, na Andrićevom vencu, oni su naišli na salvu komentara kako je to loše, kako je to, oni su nacionalisti, oni su ovakvi, oni su ovakvi, oni su onakvi. A niko nije postavio pitanje kako su oni, da kažemo, zvanično došli do tih pobeda. Đoković, na primjer. Đoković je pozdravio publiku sa slava Bogu. Na koga je on mislio kada je to rekao? Pa mislio na mene, samo što nije rekao, jer šta će da kaže, podrazumeva se, svi to znaju. Ja sam dao tu magiju da se osvoji sve u nedelju dana, što kaže, to si dobro primetio. I čekam da ljudi vide. Znači, sve zemlje sa velikim standardom. Švajcarska, Engleska, Škotska, one nisu učestvovale. Oni nemaju košarku. Da li ti to nešto sumljivo? Japan, koja je velesila, ne znam ni ja koja je velesila. Kina, koja ima 1,6 milijardi, izgubi 40 razlike od nas. Ja sam poslao to i ne. Jer ti ako imaš 1,6 milijardi, a neka zemljica od 5 miliona, 100 puta manje ili ne znam, 1 milijardu puta manje, kako je moguće da ima 5 igrača bolje od tvojih 5 od miliona? To je magija. Jer da nije magija, da se ja ne mešam, da ja dignem ruke, kažem, ljudi, ja, Bog, Milan Taro, dižem ruke od vas. Kina bi bila prvak sveta, jer ima mnogo ljudi i od tih mnogo ljudi mnogo čudi. Više izbor. Pa da. Kada kažeš. Ja sam baš zbog toga pripremio naravno novi proizvod koji će biti, koji predstavljam vam ovu, u ovom trenutku, ali moći ćete da naručite putem Instagram naloga. Ovo ovde što vidite, ovo ja mislim da će Milan da se fascinira. Ovo ovde su drugosrbijanske suze. Ovo je, pored toga što je lekovito, ima i magijsko dejstvo. Evo i Milan će potvrditi. Nakon pojavljivanja na balkonu i košarkaša i street basketaša i Đokovića i Beogradski sindikat i nema ko se nije pojavio, počeli su ovi s kruga dvojke mnogo da plaču. I ja sam rešio sa svojim ekipom da skupljam suze. I nakupili smo dosta suza, u pitanju su galoni. I rešio sam da, kažem, udelim ljudima, jer sam saznao da su ove suze lekovite. Tako da, objavit ću, ali uskoro ćete moći, samo da završim dizajn, da odradim sve to, uskoro ćete moći da nabavite suze, koje suze, znači drugosrbijanske suze, sa magnezijumom, provučene kroz kamilicu, bez glutena, koje služe protiv upale. Znači, kada vas zaboli zglob, vi samo ovako, op, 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 utrljaš, sačekaš malo i prođe. Imam, bit će i tiktura i melema, ali da znate, znači, autošovinističke suze uskoro u ponudi. Milane, vekovima su se i suze koristile u magijska sredstva. Koje je upečatljiva, koja je u suštini najgora i najteža magija na svetu koja postoje? Je li vlaška ili vudu? Ili ciganska ili koja? Vudu ti je prva, a zadnja je vlaška. Ima vudu, brazilska, dobro, ruska, haićanska, belgijska, holandska, na kraju je vlaška. A jevrijska? Nemaju oni magiju. Nemaju kabalu i to. Pa nije to magija, on jednostavno ti sve blokira, ali nije, ne rade oni magiju, to klasično. Magija ti je širok pojem. Magija ti je promena situacije u skladu sa svesti i voljom. Znači, ja sad mogu, recimo, da nateram da leti kamera ili da se nešto pomeri ili nešto. To Jevreji ne koriste. Zato što to smatraju kao to je protiv Boga i onda ne koristi kabale i ovo. A ovo što si rekao, te suze, to je dobra ideja.
ali trebaš da objasniš ljudima šta je to, je li to nastalo ti drugosrbijanci na osnovu predavanja koje se zove Druga Srbija. A ta predavanja su vršili ti Jelini i to znači sve što se desi da su krivi Srbi. O tome su govorili ta predavanja, tako. To je posle uzeo Helsinški odbor i onda tako je nastao to ime. I zbog toga se to koriste. Sad, recimo sad nešto se desi, na primjer rat, recimo Rusija i Ukrajina, aha, Srbi neće da udare sankcije, oni su krivi. Nešto se desi opet, mi se plasirali na evropsko prvenstvo, ode Dansko osvoji, aha, Srbi su krivi. Dansko osvojila, a nije se plasirala. I tako bliže, to ima, znači svaki primjer je takav. I onda ti drugosrbijanci, to označava Druga Srbija, a to označava da su uvek Srbi krivi za sve. A ti ljudi su alijeni, jer po toj logici drugosrbijanac, onda on treba da uzme pištolj i da puca sebi u glavu, je li on kriv za Srebrenicu, za Jasenovac, za kurac, za palac, razumeš? A on neće nikad sebe da ubije. E, po tome imaš dokaz da su to alijeni, ti drugosrbijanci. To ti je klasičan primjer. Ako su uvek Srbi za sve krivi... A kako ih prepoznati? Krivi, kako ih prepoznati? Kako, kažemo fizički. Pa svi koji pričaju da su Srbi za sve krivi, to su ti oni. To se lako prepoznaju. Ali bez priče, sad ideš ulicom. Kako da prepoznaš jednog drugosrbijanca? Pa vidiš, na primjer, ako je ženska, uvek ima crnu kosu do ramena. Uvek ima neke patike bez štikle, neka suknja ispod kolena, uglavnom nešto kao alien se oblači, nešto zeleno, ljubičasto, nešto. Te nijansi, ti da. Nikad ne možeš da vidiš da je drugosrbijanac neka super pičketina, razume? To su sve ološi, ko ona Srbljanovićka, Pešićka, kurac, pala. To ne bi jebo. Čovek koji je bio na robiji 20 godina i da mu kažeš metak u čelo ili jebi tu Pešićku i lovu se, ne bi, rekao bi, pucaj, bravo. Razumeš? Znači, ekstremno ružni alijeni, koji je neki vosak stavljen da je lepo ovo, ono, i je li imaju neki običaj da vole da, na primjer, konzumiraju nešto previše, na primjer, kao Vesna Pešić vinjak? Jel to da kažemo alijeni, pa slušaj, zavisni od vinjaka ili od alkohola ili ne, postoji ona, neka dok je nešto bila što na vlasti i onda su ljudi dolazi žele, ona je uradila lift do njene zgrade, pa je ukrala stan, pa je adaptirala, no što je sve radila, to je Boga uzeo, to nema šans. Ja sam to pustio da vidim dokle će. Kokaj, uzela lift žena, uzela stan, ukrala, uzela plan. Znači, Boga oca bi je rekao, e, dobro, kao što sam vavilonskoj kuli im pomešao jezike, sad ću ja da vam pošaljem Sotonu Vučića da vidite šta. I samo sam pozvao, nje nema nigde. Koga? Pa Pešić. Meno je na Twitteru. Kaže, Đoković je, kaže, stoka jedna, kaže, ne volim ga, on Srbuje. Kaže, sram ga bilo, tako. Kaže, Srboje. Kaže, on seljačina, kaže. Tako je, pa to sam malo pre rekao. Ako Srboje to, što ne puca sebi u glavu? Jer je alien. Jer ona da je protiv Srba, ona bi se ubila. Jer je na ići. Svi na ići su Srbi. Razumeš? A ona je na ići. Svi ti na ići. I kokaju kao protiv. Ubi se. Neće. Jer ona nije humanoid. Ona ima tri prsta isto. Zato se Srbi pozdravljaju s tri prsta da vide da nije alien. To je taj znak. Aha. Oni kao, to je znak nemačkih vojnika, kurac palac. Pa nemački vojnici su Srbi. Jer su sa Kavkaza došli Srbi i tu se raselili po celoj Evropi. Nemačka i ovo i ono. I zato su nemački vojnici dizali tri prsta, jer su to Srbi. Tome se radi. A ova dva plastična neće da pokažu, ej, mi smo ljudi, tri prsta dižemo. Priča se da Obama da je homoseksualac i da je mrkao koks, da on negde u 99. kaže da se nije skidao. I onda kažu što je teorija zavere. S druge strane, imamo tvrdnje da Biden nije Biden. Da Biden nije Biden, nego da je
i da Putin je neki treći Putin. Ja sad ne znam više nikoga da gledam, nikome da verujem. A Hollywood nam je sve nešto lepo, da kažeš, onako predstavio, i Simpsonovi, i South Park, i svaka moguća serija ili film. Šta je od toga tačno, šta nije tačno, Milane? Da možemo mi, kome možemo da verujemo? Možemo da verujemo ovima sa naučarima od 500 evra, ili kako da pronađemo osobu koju verujemo? Kako da provalimo ko priča istinu? Znaš kako, ti ljudi nisu zaslužni komentara, možete da provalite po tome što pitate mene. Ja ću da vam kažem ko laže, ko ne laže. Za Obamu to je tačno. Što se tiče teorija zavere, ja kao Bog, ja pričam praksu zavere. Znači ono što je praksa, što se dešava. Sama teorija relativiteta, ono kao brzina svetlosti, Einstein 300, to je teorija u laboratoriji, ali u praksi, kurčina, brzina svetlosti nije 300.000 km u sekundi. To je u teoriji u laboratoriji. Znači, te teorije zavere su drugo, ali Milan Tarot ima praksu zavere. Znači, ja ne kažem čoveku, e, ovo je ono, nego daj, pomažem, znači, radim praksu. Znači, ne ono, sad ćemo da dignemo penzije 20.000, ali zato će Ideja i Merkator i Tempo da dignu cene duplo do tad. Ne radim ja to, nego ja radim da tebi bude bolje. I ti ljudi, tu ti je sve, razumeš, i Obama i ovo, to je sve, i Koks i to je sve tačno. Ali ovi što su, na primjer, napravili nauku, evo sad si spomenuo teoriju relativiteta Einstein. Tako je, to je kako teorija. Mu se zvala žena? Mileva Marić, Srpki. Opet Mileva, Melinda. Ali Mileva nije ko Melinda. A nije. Čim ima ND, ND je kretenski. Naprimjer, Milorad, Melinda, razumeš, Manda, ima neki Manda glumac. Pokojni, istok, je, da, i tako dalje. To sve, a Mileva nema veze s tim. I ti sve ljudi, ti likovi, to je sve izvučeno iz podruma, iz kanalizacije, iz ovo. Ja sam, naprimjer, iz Mladenovca. E sad, ja odem u jednu zemlju, u drugu. Koji je, pitaj mi u Hrvatsku, koji, gornji ili donji? Gornji ili donji? Šta gornji ili donji? Mladenovac. Pa nema, ne? Pa nema, ali oni misle na Milanovac. I onda za to, i ne može, to je 500 puta bilo. I onda ja kažem Beograd. I onda, a, znamo Beograd. Kako ne znaš, najbolji u tenisu, u košarci, u čemu hoćeš. Ali možemo nešto ovdje izvaditi? I ti ljudi da. Iz Mladenovca, i ovaj što specifični sam rekao, su Toma, ljudi iz Mladenovca, da. Taj Bajčetine, da. Stošić, to mislim, Toma, aha. Taj Beli što si rekao. Beli, moj brat, ja tako je, pozdrav za dijalog, brate mog. On je to uradio 6 godina posle mene, ja sam to isto uradio nopo. Nijedan od ponuđenih odgovora, ljudi su glasali za mene. Ne znam, Vesa, mene su zvali tamo Radži u Mladenovcu, ne znam, Beli, ima njih milion, Đole, ne znam, Goga, otko znam, to su sve ljudi koji su važniji od ovih koji mi ti pitaš. Naprimjer, taj Vesa, on 24 sata priča viceve. Ja sam sedeo s njim celu noć i slušao. Iz Mladenovca čovjek. Super. Znači, taj čovjek Obami da predaje istoriju religije, istoriju filozofije, istoriju anglosaksonskog, šta hoćeš da mu predaje? Ti nekog da sretneš od svih tih, pa ja Hillary kad sam gledao, zoveo me oni, poslali helikopter, ljudi kao neće Srbije u NATO, Srbije u NATO, NATO pakt ima gde god hoćeš pravo da sleti u Srbije da odvija vojne vežbe, ljudi to ne znaju, samo potpisan je ugovor, znači može NATO pakt da dođe sad u Obrenovac i vežba mesec dana i kurac, znači potpisano je, i po mene pošalju helikopter kod Hillary. Da vidim ovo, da vidim. Ja ti garantujem, taj Toma Stošić, taj Gruja, Vesa, ti iz Mladenovca, su pametniji od nje 200 puta. Ona ne zna da kaže dobar dan, ne zna da se predstavi, ne zna ništa, čovječ. Ništa. E, pazi, da ne bude, znaš, došao si tu, pričali smo o svemu sačemu, ali doneo si i karte. Jel možemo da otvorimo nešto da vidimo? Ajde. Ne znam za šta, trenutno mi pada na pamet samo da, eto kažem, razgovaram sa tobom i do jaja zbog toga, ali šta bismo mogli da pogledamo? Gle, ovo nema nikad na svetu ovakve karte.
Ja gledam sad celu emisiju. To su emisiju. svetleći, ima ogledalo u njoj, vidiš kako. I ti ne vidiš ko je. Ima staklo u njoj i to je ta božanska energija, vidiš. Da. I gle sad, sad recimo presečemo i sad šta hoćemo da pitamo. Kad će ekonomska situacija, na primjer, da bude bolje? I sad ja otvorim. Viš ti ovo se presijava, to ide, ide, koka. I sve ti pokaže. Evo ti ga, tu, evo ti ga. Zemljom vlada jedan čovjek koji jede parizer i jogurt. A ova dvojica, evo ti ga, kretena to slušaju. Jel vidiš kartu, evo ti, koji jedu jogurt. Da, da. I ovaj drugi, kako se zove, veliki. I to mora da se razbije samo konjima. 10.000 konja i koka i to se razbija i doviđenju. I onda ide veliki napredak. I ovde ja vidim plate od 10.000 evra pa na gore. Minimalna penzija 10.000 evra. Za iste cene. Znači to će bude katastrofa. Ljudi ima da uživa. Čekaj, jer ja kao nakon Bog sam konja rekao, ili pre konja? Mora konja. 10.000 konja mora da uđe. Svako ko ima mora da se krene i da se koka. To je jedino. A ako ljudi to neće, ja neću da se mešam kao Bog. Neću ja da se mešam. Zašto ja da se mešam u sudbinu ljudi? Neću. Jel me nervirala Pešićka? Jel me nervirao Đilas? Đilas je krao repetitore. Šta nije radio? Posekao sva drva čoveče. Znači, katastrofu. Boga uzeo. On ima srama sad da se kandiduje. Ja sam rekao, dobro, kazniću vam. Evo vam Vučić. Ako ljudi dalje budu jeli govno i to, ja ću još gore da i pošaljem ovaj iz Dveri ili neki onaj Radulović, onaj govnar, što mi ukroje ime, ono. Nemoj tako. Pa da, ili neki, otku znam koga ima. Sam stavio za alijena, koga sam poslao. Koga ne znam, brate, ima ih, ja ih samo šta, svako će, ja dođem, ja ga zovem. Dođi, brate, loćeš, evo ti soma evra, pričaj protiv Vučića. Kaže, oću, brate. Ja mu dam 1.000 evra. Misliš da si ti jači od ambasada? Kako nisam, bre. Kap, pa hil čoveče. A Vuk Jeremić? Ajde, aj idući put, doneću ti snimak. Baš? Hil mi je čistio WC šolju u mom stanu sa sredstvom za čišćenje. Zato što je zajebo. Rekao sam mu da radi jedno, on jede govna. On hoće odma. Ja sam mu rekao, čoveče, žaba se kuva polako. Znači, ne možeš odmah da okupiraš zemlju. 50 godina, nemoj. Unošao odmah. I onda sam ga kaznio. Ribo je WC samo cepao. A imamo još tu kandidata ovih novih. Imamo Pavle Grbović. Srđan Milivojević, ovaj iz Otpora. Znaš Srđan Milivojević? Ako ne znamo, ne znam da priča, jebote, Bog. I naglasik se, uf. Kad ga čujem... Iskruševac. Joj, znaš šta, ja... nije mi dobro 3 dana. Nemam sreće uopšte. Lift, ne mogu da uđem, pun lift, zovem lift. Nemam parkinga, znači 3 dana me... Samo nemoj njega. Taj Milivojević, nemoj, molim te. Kad čujem Milivojević prezime, znači da izvineš... Sad bi skenio. Pazi, Srđan, brate. Čim ima Đu imenu, ime đavola, beži od njega. Beži od njega, Đoković ima Đu prezime, beži, ja kažem igračima, predajte susret protiv njega, nemoj da igrate, nemoj da igrate, on se moli, on misli da su anđeli, to su demoni. Čim a Marinika Tepić? Paljba jebote, beži od njega, pičku materom, kako je? Ona nije imala para i nije imala posla, pre 7 godina, i ona meni kaže, ajde kao da je neke dovedem, da mi plaća. Kao hoću, kao 50 evra da mi daju, da imaju seks sa mnom, ovo ono. Ja reku, te ću jebote, znaš, a niko nije čuo za nju. Ja, da. Opa, i ona posle 2 meseca odjeba me. Kaže, neću više to da radim. Jebem li ti život? To je dozlazio. Znači, ova zemlja, toliko nema seksa. Pazi, nju su jebali 10 njih svaki dan, čovječe. Zumeš, ona je za dve, ona je 350.000 evra zaradila za 2 meseca. Kaže, sad ću u politiku.
radiš to. I posle je krenulo, jer niko za nju nije čuo do pre 5 godina. Ovi, odjednom, ti ljudi odjednom se štancuju. Pa to ti kažem, ne, zato što... E, zato što ih ja stvorim božanskom energijom. Li, jesi pazi. Čuo za ovog Obradović iz Dveri, odjednom se pojavio pre 10 godina. A gde bio pre? Šta si radio? Gde si išao u školu? Bio na RTS-u. Jer te neko video nekad negde. Videli ga, kaže, na RTS-u bio. A vide, kurac ga vide. Nije, nego se stvori kao Kolinda, kao ovaj, kao onaj. Razumeš? Stvore čoveka. A ti si ovdje otvorio i pokazao kartu. Evo ti Parizer, trojica jebote. Evo jedan ti. Parizer, dvojica gledaju i jedu. Evo ti ga ovaj Momir i ovaj kreten veliki, mali. Mali. I sviš. Ovaj. I Vučić. Što i drka. Evo da. Ti. Vidiš. I konjanici su ko? Oni koji će da ih ruše. Pa nego šta? A pa to ta opozicija. Ne. Koju smo sad pričali. Koja opozicija? Ma kak. Pa si vidio onaj čovjek kad pucao, onaj dečak. I kao opozicija organizuje protiv nas. Koja opozicija, jebote? Jel ima taj rednik? Koji je to ritual šetnje? Koji znači, je to krao si deceniju. Koliko je krao? 12 godina si krao. Ti imaš srama da se pojaviš kao opozicija. Pa ti trebaš da pobegneš u mišiju rupu, jebote, Bog. Zumeš? Ali oni imaju ritual šetnje. Ma, to idemo nema šetamo, ništa, kaže, idemo blokiramo ne, most. Samo kući, samo tu kući. Tu je i Ćuta, Aleksandar Jovanović Ćuta. On je isto s njim, ma kak. Tu je i kažem ti, Miki Aleksić. Ma ka. Tu je cijela ekipa. Misliš da su oni konjanici, nisu, a? Ma jok, bre, pa Ćuta ti je u Mosadu. Ozbiljno. To ti život da. Znači život da ga uzmemo na detektor laži. Kakav crni. Neko će se, da se bori za tvoje dobro. Čovjek bre odbranio Staru planinu. Kako odbranio? Aj ti odbrani. Akcijama, imali su akcije, gurali bagere. No, a nisam ja zvao Vuleta, kažem, ej, ne dolazi, pusti ih. Kako? Aj ti odbrani. On mi je tako rekao. On ti rekao. Da, bio ovdje pa i rekao. Ma palja. Kaže ja za to. Pa to bre Savo ide. Manojlović, Rio Tinto. 50 kobrini hode tamo i sve ih razgenja ko govna. Trojicu ubio, ovi sve se poseru i pobegnu. Nemoj ti da mi pričaš država šta radi. To je pušteno, bre, to je agent, shvataš? Neće onda kaže, nisam ja agent Mosad. Jel' tako? Pa jok, naravno, da neće da kaže. A, to! Brate, ludica je. Ne možeš, ajde ti odbrani. Te možda odbraniš staro plan, pa nisi dete, jebote. E, ali jebote. Možda... To ti kovi anonimusi, ja, oni se bore, oni. Ja kao bog, ja ti kažem, anonimus je osnovala CIA. Tačka. Oni se bore za dobrobit čovečanstva. Anonimus je CIA osnovala. E, jest, da može jest, da prcari ove. I to ja znam. Ja znam to. Ja idem na sastanke. Mene su zvali. Mene je zvala CIA da radim za njih. Kao Bog. Neću. Ja neću da pripadam nijednom narodu, nijednoj naciji. Za mene su i Crnci, i Kinezi, i Belci, i Srbi, i Hrvati, i Slovenci, i svi Amerikanci isti. Ali me kurac, neću da radim. Ali kad sam bio na tom razgovoru, znaš ko je zatvoren unutra? Ko? Srbin, Indijac, Hrvat, hekuju tamo servere, kurac palat. Čim vide da znaju da radiš, odmah te CIA vrbuje. Odmah zovu. Dolaze kola kod tebe kući i vode te. Ali ima dosta gledalaca iz Hrvatske, pa sad komentarišemo srpsku politiku. Šta je sa Hrvatskom kad je reč o kartama? Jel možemo tamo da provjerimo nešto? Šta će tamo da se desi? Može neki nastavak od ovih karata? Od ovih može. Utvorit ću, pošto je Hrvatska u znaku pustinjaka, a u horoskopu to je devica. Evo ga vamo. Uveden im je evro. E viš ti to. I sad su ih izjebali. I sve su cene dignuli duplo, zaokružili. Evo ti ga ovde evro. De? U Hrvatskoj, evo ti evro. Da. I wow. Sad, brate... Ja kažem Hrvatima, nemoj da idete u kafane ni nigde, neka zatvore sve, neka crknu. Što su dizali cene, neka im snađe šta su tražili. To je jedini spas. Inače ovako, ako prihvate toj cene, dizanje, onda će to stalno da ide. To će da ode u pičku lepo materinu, to će da bude paklo cigara 100 evra za 3 godine. To je nenormalno. I to ne treba da se prihvati. Jer ako prihvate to, onda su saučesnici. Ne možeš ti, kafa je bila, ja ovdje vidim u kartama, 12 kuna. I sad kurčina
Odjednom je sad to se pretvorilo u 2-3 evra kuraca. 12 kuna nije ni 2 evra. Kako to može da bude? Znači, to je prevara. Kafa se pije kući. I jede se. Kreteni piju kafu u kafiću i naručuju od ovih sektaša, Sirica, Tajlanđana, kako se zove ovaj kurac, Glovo, Volt, pičke matre. Ja ne bi od njih naručio da mi daš milion evra. Zašto? To je indonežanska magija, znači svi koji su naručili taj Volt i Glovo umrli su posle 6 meseci. Žena izgubila dete, znači strašne priče. Oni pljuju tu hranu što nose. To je to je užas. Pa pljuju, ne možeš ti da vidiš. Pljune te u pomfri i odnese ti. Razumeš? Puna je Hrvatska, Sirica, Tajlanđana, Nepalaca, kurca, palca. Koliko od nas to je Sirijac? To ne treba da se radi. Treba da se stavi zid 400 metara visine iz budžeta i da ne može da se uđe. I doviđenja. Ako hoćeš da uđeš, milion evra. Daš milion evra, možeš da uđeš. I to je to, kao turista. Ne možeš ti dođeš tu. Ali kažu nama, ne možemo mi takvom politikom da se vodimo. Sad došli Rusi, stanovi bili 100 evra, sad 1000-2 evra. Da. Kako to može? Čemu se tu radi? Putine, narkomane, šta? I kurac, isteraju ljude iz kuće. To ljudi ne znaju. A što? Oni misle, to je zajebancija. Jebi ga istera celo porodicu iz kuće, iznajmi Rusu za 2000 evra, što izdavao za 500 i ćao. Ti u Beču nemaš stan za 700 evra, ne znam, u Ljubljani. Da. Ovde ti je, najskuplji stanovi su ovde, zato što je ovde centar sveta i u Kremanskom proročanstvu stoji taj poslednji rat, peti, sad je četvrti, peti svetski rat, izbio u Francuskoj i dolaze ovde svi Francuzi. Kad? I ti kad, imaš... kad sledeće godine olimpijske igre su u Francuskoj? Ne, brate, pa ti si kao na RTS-u, oni mi uvlače, kad sam bio na RTS-u, oni mi uvlače, što nisam rekao. Ne, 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 nego ja ciljam da će bre, da bude to trkane. Ima, ma jok, bre, 2032, ma jok, ima. Aha, da živiš ti još, bolje. Nećeš ni da doživiš to. Hvala ti. Piše... Umrećeš neprirodnom smrću. Dobro. Na kremnima piše bon venu, ako znaš francuski, to znači dobrodošli. Ispija peti svetski rat u Francuskoj, dolaze u Srbiji i svi će da rade u Srbiji. Jer će u Srbiji da bude plata 100.000 evra za 3 godine. To će toliko da raste i taj ekonomski tigar se pretvara u dinosaurusa. I svi će da dolaze, iz celog sveta. Ovde. Pa evo sad, si vidio ovi Španci što dolaze? Da, i Kubanci. Kaže ovaj Španiji u Barceloni, prvo, pljačkaju. Čim izađeš iz torbicom, pljačkaju ljudi. Drugo, gužva je. I treće, ne mogu da nađem stan za te pare. Ovde, došla, za 500 evra stan, nema kriminala, nema lopova, niko je ne dira, nema gužve. Uživa ta Španjkinja. Svi dolaze ovde. To ti je obećana zemlja. I svi će da dođu, shvatit će. Kad budu shvatili, doći će. Kao, znaš ovo što idu kao u Norvešku, kao bolje tamo. Kurac, oni nikad nisu bili na večeri. E, razumeš ti? Pizza 100 evra u Norveškoj. 5000 evra plata. Znači, plata 50 pizza. Znači, ako je ovde 10 evra, 500 evra. Pa ovaj što skuplja ciganin željezu i ovo, kako se kaže. I plastiku i sve, da. Soma i puzme. Da. Mlate, svaki dan uzme 50 evra na gvožđe, na kura. I sad kao Norveška bolja. A ovi globalisti, oni ulažu Norveška, Finska, Danska. Da. U psihologiju i to ima program. I to sam im ja rekao. Eksperimenti, svi se vrše tu. I znaš ti da ja sam bio sa dečkom u školi, u odeljenju 80-ih, da je njegov otac bio u zatvoru u Švedskoj, što je udario kuče nogom. Eto ti. Pre 50 godina, ej bre. Eto ti. Jel je prepoznao Antihrista. To sad sve dolazi kod nas. Pa ti se jebavaj. Čim vidiš dobru pičku, 30 plus godina, sa kučetom, samo pređi ulicu. Preneće ti magiju, napalit će te da joj ženiš. Ostavi to kuće, bre. Ne, razvešće ti brak, uzeće ti ženu, izgubit ćeš decu, sve ćeš da izgubiš zbog njene pizduljine i njenog kučeta. Sve će da ti uzme, a ne daje ništa.
Ništa ona ne nudi, šta nudi? Malo uživaš ovo, ono i ništa. Razumeš? Samo beži. Samo beži. Sad ide u Dubaj. Šta u Dubaj? Rekao sam ovim, zovu me ovi. Ja priznajem sve vere. I islam, i hrišćanstvo, i ovo. Kaže, šta da radimo, Milane? Ovi šejci, kao. Rekao, znaš šta? Daj, brate, ti Kenjaj. Kako da, lepo. Serije usta. I oni dobro. 500 evra, seruje usta i ćao. Bila na revi, bila kod drugarica, bila kule. To sam im ja rekao tim še. Kaže, ne znamo šta više da radimo. Rekao, seri bre čoveče. Govna izbacuju usta. Neka guta, neka jede govna. Koji je me mater. Kaže, nije to ne, tako surovo. Ne, tako je Allah rekao. Dobro. Pazi, muslimani su naj, što se tiče vere, oni su najkorektni. Ja što god im kažem, oni urati. Slušaju. Da, kaže, Allah je tako rekao, Muhammed je naš prorok, Kur'an sam ja napisao, to je Božja reč, a u hrišćanstvu nije. Bibliju su pisali ljudi koji su bili u tom vremenu. Razumeš? Ovi Bibliju. Vatikanski, ovi prethodnici. Kurac, palac. A Kuran sam ja pisao. Kuran je Božja reč. Tako, tako ti lično. Islam. Ja, to je Božja reč. A Muhammed je moj prorok. Isus je moj sin. Muhammed nije moj sin. I Islam priznaje Isusa Hrista. Da. Koji je nastao pre, ne znam, 600 godina posle sam stvorio. Ali, kažem ti, muslimani više me poštuju. I oni sad Kenju ženama i ovo. Ja, kome poštoju, ja ih nagradim, kome ne poštoju ništa. Zato sam ja dao, jesi bio u Dubaju? Ne. Je, ja sam dao pandurima u Dubaju Ferrari da voze i igraju PlayStation 5. Zašto igraju PlayStation 5? Jer nema kriminala, bajo. Ako krene neko da krade, seče se prst i neće niko da krade. Oni me slušaju. I Ferrari vozi i on sedi... Igra Winning Eleven i to je korejska verzija. Pa su Japanci ovaj pes. Korejska verzija Winning Elevena. Pa je Bill Gates govnar uzo FIFA na Xboxu. To je. Xbox niko želi sad, ne igra. Xbox je sad izjebao PlayStation. Ozmem. Bolji. Pa pazi, ja imam sve te konzole. Ozmem. Xbox i Sony, ja to cepam ja rokam. Xbox je prešao. Nego je naš narod naviko na PlayStation. PlayStation, magli, ventilacija. Gledaj kec. Gledaj kec. Brale, oduševio se. Gledaj. To sam igrao, Vining, svaka ti čast. Memorijska, bato. Sa dve, imam i ja kuću. Gledaj ovo. Brate, digni da vidi ceo svet. Čekaj, stani. Čekaj, reci, brate, koja je konzola? Najjača konzola. PlayStation, gledaj. Kakvi Sony kec, kako. Sony kec, ljudi. Najjača to konzola. To je istorija konzola. Lojka. A unutra se nalazi koja igrica? Crash Team Bandicoot. Trke, a veštačka inteligencija upravlja. A gle ovo, čekaj, sad ću ti pokažem jednu drugu verziju, samo da očistim. Gle ovo, ovo je dvojka. Čekaj. Dvojkač. Dvojkač, abato, ali special edition. Čačak edition. Gle ovo. Podmazano, bato, klizi, nema da koči, gle ovo. Ček da vidim. Gle ovo. Gle dvojku, bato. Gle ovo, silver. Gle ovo je silver. Gle ovo. Ja sam imao crni. Ovo je, bato, brutal. Nema da ne očita, nema ovako da se stavlja, pa ovako, kada zakoči ili ne znam šta. I imamo tu negde, koliko imamo, 600 igrica ovde. Negde oko 600 igrica, brate. Znači, nema jačih konzola od toga. Ja mogu ti kažem za to. PlayStation 3, 4, 5 je PlayStation 2 samo u drugoj kuti. I to globalisti kriju. To je PlayStation 2. Samo postoji 1 i 2. I to ti je to. Ovaj 5, to je govno, teško. Znači, ja sam prešao na Xbox. To je teško. 4 su držali trku. Međutim, kad će biti izbori u Srbiji? Pošto se najavljaju. Ajde, znamo tačan datum i da znamo kad nas čeka muka. E, neće skoro. Neće skoro da budu. Ali nemaš ti veze sa tim izborima, ništa neće se promeni. Razumeš? Ja sam toga svestan, ali ajde, kao ljudi da idu negdje, da izađu nedelju ujutru. Da gle, ne, ja sam bio... Da misle da mogu nešto da promeni. Ne pobeđuje ko je jači, nego ko broji glasove. A Vule ti broji glasove i to je to. I onda džabe glasaš. Tako da nema veze, ja kažem ljudima, dajte da vam dam brojeve za lot, dajte da vam namestim neku dobru žensku, da imate seks sa njom, dajte da vam namestim dobar posao, to je suština. A ovo izbori,
To sviranje kurca. Ajde, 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 ti si dao juče, da ne... si dao juče na televiziji Brojevi za loto. Ubili me, celo emisiju i sutra sam na dugi isto. Brojevi za loto. Ljudi dobiju brojeve. Popunete za brojeve. Za srpski loto, ili tako? Ne, ne sve, znam. U celom svetu. Aha. Eurojackpot. Pošto je to satelitska televizija, sutra isto imam. Da. Dobiju na loto, e sad šta je fora? Oni kažu ja im dao brojeve, ovo ono, i onda ne daju mi da igram. Ja ne mogu da igram. U svim kladionicama ima moja slika, ja ne mogu da igram uopšte. Jer ja vidim rezultat na semaforu na kraju, ja ne mogu da igram. I ti ljudi dobijaju masovno. Masovno. E sad, ne postoji, ti hoće da me pitaš globalno, ne postoji. Ti kad se rodiš, ti dobiješ rođenjem svojih 7 brojeva, srećnih. Tih 7 brojeva dobijaš. Samo moraš da otkriješ, kao što moraš da otkriješ sudbinsku ljubav, sudbinsku vezu, pravu ženu svog života i tako da je posao koji voliš. Jer ako ne radiš posao koji voliš, gotovo. Džabe. Džabe ti bilo. Ljudi rade posao koji ne vole, isfrustrirani. To ne treba se radi. Bolje da sediš... Bolje da ne radiš. Idi na ruleti, ja bih. Pa imaš sad ova Liga šampiona, počinje, gledaš stalno, utorak, sreda i... Kad počinje to? Utorak, sad. Idući on je, ja. Sad? Sad, aha, aha. E pa ljudi, vidim da ljudi pitaju, ko ima, evo kaže, daj tiket, jedan dobar, Milane, da kupim drva. Tiket, pa nema, pa ne znam, parove. Pa evo ti. Daj neke parove, pa ćeš dobiti prognozu, jebi ga. Pa možeš, recimo, da prodaš to sve što imaš, i sad ovo Manchester City zvezda, 7 plus da odigraš. I dobiješ duplo. I onda recimo ako imaš stan, prodao si recimo 300.000 evra, dobiješ 600. I prosto. Da, i završiš posao. Laganini. I tako stalno, svako kolo. Cop, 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 cop. Da. Samo treba da znaš gde će da bude ta velika kvota. To je prosto. Kaže, daj parove, šta se stiso? Pa nije, brate, dajte vi parove, još nije lista ni izašla, treba tek vikend da dođe. Oće ljudi, vole se klade. Vidiš kako poštuju oni to. Puši, cirkaj, idi u klađu i nema covida. Razumeš? Sve slušaju, tako je. Što više tiketa mora da se igra, zato što ko ne igra ne može da dobije. Pa realno. Razumeš, oni hoće da dobiju, a ne igraš. Moraš da uplatiš tiket. A koju klađu da idu? Pa gledaj, treba da se igra, nije dobro online da se igra, znaš zašto? Jer ti kad imaš listić, on šuška, pa ga energija, čekaš, da. Energija i onda dobijaš. A kad igraš online, to nema ništa, to niko nije dobio nikad. To ko one nameštene pse, trke pasa ono što imaš. A to je snimak, to sam to im snimak, ja rekao. Ja sam rekao kladionicu, kaže šta da radim, uplaćuju na pse, a nemamo toliko trka. Rekao, puštajte snimak trka. Kaže, Dragan Plamin i FK Donja Babušnica protiv FK Gornja Dedušnica. to zajebava. Samo ozbiljno pitanje. Kaže, pitaj ga šta znači sanjati brojeve. Ma kako, znači dobije na lotu. Čim je sanjao brojeve, dobije na lotu. Ali treba da igra. Realno kad pogledaš, ljudi ne igraju. Oni, znaš zašto? Zato što ljudi kukaju, loto je namešteno, ovo ono, plaše se. Neće da uplate. Međutim, ljudi uplaćuju, ljudi dobijaju, ti ne možeš da veruješ koliko dobijaju na lotu. Oni kriju, neće niko da ga izađe na televiziju, ej, ja sam dobio na lotu, pa da ga opljaš. Ljudi dobijaju milione, ozbiljne pare. Znači, loto nije namešten. Zašto bi se namestio kad pola uzme država? Što da ti namestio? Ljudi dobijaju milione evra, rešavaju život dece, unučića. Međutim, ima ljudi neki, kao to je namešteno. Kako namešteno kad ima zaradu tu svako? Što bi namestio, tako? Evo pita, Haris je pitao nešto, ja ću pitam za Harisa. Kako, kaže Haris, kako da pronađem ljubav svog života? Pa jebi ga, znaš kako, teško može on da naći. O, nema. Što? Pa ružan je, ne može. Znaš, ako si ružan, ne možeš da naćiš. Iako imaš nos i tako dalje. Samo kineskinja. Jebi ga, znaš kako, treba ti da si lep, treba ti pare, treba mnogo, mnogo treba da bi našao, znaš. Inače ovako ne vredi. Ako hoće, mora se seli sa tog prostora. Da, ajmo pitanja, ljudi, pitajte šta želite za vašu sudbu, za vašu budućnost, ukoliko imate neko pitanje, evo dok je Milan tu da iskoristimo priliku, ja ću te pitam prvo, pre gledalaca, da vidimo da li će mi baba ostaviti kuću. Tebi? Da, inače baba primila 3 kineske doze. Bez Dobro,
ti si gledao onaj Tarot Srbija film? Da. Ja imam dosta filmova. Imam film sa Angelinom Jolie. To je sad ekskluzivno. Ja sam bio sa njom. Da. Znači, ja sam bio intimno sa Angelinom Jolie. Pre braka. Dok je snimala onaj film u Sarajevu i tako dalje. I bili smo zajedno. I zabavljamo se. Ali mi smo našu vezu krili. I to niko ne zna, šta niti je objavljeno. Smo Brad Pitta ili Kusturica? Ima dosta tu stvari. Kim je radilo, ne znam kim je radilo. Ima dosta tu stvari, sad da ne objašnjamo. Okay. Uglavnom da ljudi znaju, kao ona je neka žensko, ono, da ljudi znaju da je Milan Tarot bio sa Angelinom Jolie. To je bitno da se zna. E sad, ovo za babu što za su babu, pitali. Da. Za kuću. Taj film je dobio nagradu publike, Tarot Srbije, bio je u Kanu. Baba, a kurac, mora da je stisneš, neće da ostavi. Znaš šta, ti matori ljudi hoće u grob da nosi i ne ostavljaju. Ne ostavljaju. Ja moje babi kažem, jebem li ti milu majku, daj mi kuću, šta će mi za 10 godina kad umreš? Meni ne treba, meni treba sad. Ona kaže, ti si bezobrazan, ja ću da te prijavim. Prijavi Boga ako smeš, pa ćeš da vidiš kako ćeš da hodaš posle. Razumeš? I kurac prepisala mi odmah. Tako da, sila Boga ne moli, samo ti zapreti. A ne može baba namazana, bre. Nema namazano. Ja sam kaže, to je moje, to je moje. Ma, to je bilo nekad. Sad će, sad ovaj vladar, što sam ti rekao, kuće, siligon, mašina, pomoći će im dete, dete će da vlada. Znači, vežeš babu za krevet, čekić, potpisuj. Misliš da će ti ostavi? Nema šanse, nema šanse. Ti matori ljudi, oni ne bi ostavili detetu, makar crkli. To su retke. Oni čekaju, da kao ti ćeš to da prodaš. Pa šta te boli kurac, šta ću ja da radim, to je moje jebote. Neće da ti ostavimo kako. Dobro. Da ti ostavi nešto baba. Pa to je nezanimljivo. Pa kaže meni, pa kaže drugom unuku, pa trećem unuku. Svima kaže ostavit ću ti, a na kraju niko ništa. Da će nekom trećem. Slušaj ti Boga. Slušaj, uzet će neki playboy, ovo ono, prepisat će njemu. Neki 10 godina mlađe, neki švaler koji je namazan. Veži je za krevet, čekić stavi nad glavom, dok ne potpiše i ćao. Znači, nema. Šta će da nosi? Pazi, svi ljudi kad umru nose u grebu kurac ili pičku, znači ništa. A oni imaju jedina snaga što imaju. Šta oni imaju? Koja im jedina energija? Da drkaju decu i unuke. To je jedino što je. Jer njihovo vreme je prošlo. Kako prošlo? Sad dobiju samo 20.000, pa 100 evra, pa povećanje penzije. Oni direktori, bre, mi nemamo leba da jedemo. Penzioneri ovde, pa prodavnice žive kad dođu penzije, ali nije tako? Pa ja sam sad bio u Sloveniji, uzao patike, 250 evra, to je 30.000. 30.000. Znači, šta nije ni uzao? Povećanje. TN. A? Nike TN, a? Bole, pa to. Simbolično. Čisto simbolično. El, znaš kako? Postoji sprava koju ti možeš pare da oštampaš, a da se ne vidi da je lažna. I to ovi kriminalci padnu, oni štampaju pare, oni ih vide, oni ih vide. Ne može. Mora da se napravi prava sprava koja štampa. Kaže, Milan Jovanović pita, kaže, kako da baci magiju na direktorku? E sad, daj nešto malo dublje. Ko je direktorka, ko je firma? Ili gde se nalazi firma, pa ćemo da vidimo. To iz Energo Investa stalo mi dave. To jedino, znaš kako, gaće i sečeš troga u gaćama i pokloniš i to. Kaže, evo, za vas poklon i to je to. I to je omađeno i gotovo, to je bačeno magije, nema spasa tu. Tako, a? Kaže, pita Sisu, kaže, ali Milan jede parizer u ekonomskom tigru. Pa slabo, znaš šta, parizer jedu ti moćnici to. Mi sirotinja, samo šunku. Šunka 1800 dinara kilo. Ej, kilo. Znači skuplje od zlata. Jo, jedem šunku, pršut u pečenicu. E sad, ovi sirotinja, ovi političari, ovi klošari što nemaju para, oni jedu taj parizer, drkaju jogurt. Što ne jedeš, mamu, ti jebem kefir ako si takav baja. Nego jogurt najeftiniji, parizer, da jedan parizer. Parizer ima 2% mesa, a 98% je govna od pileta.
Znači, to govno se samelje, stavi se, zarola se i 2% se stavi kao mesa. I to je parizer. Ja neću da jedem govno od pileta, izvini, molim te. Ma to to neka bre, plastelinik. E sad, oni jedu parizer, ti političari, oni nemaju para. Ili on da ima para, on bi rekao, ej ljudi, ja sam dosta uzeo, ajde ja ću da se povučem, ali to se nikad nije desilo. Sido Tadić je odustao, izgubio i on i dalje ima stranku, hoće da uzme, hoće kure, Sido. A našli mu, kad su ga smenili, našli mu u Vatikanskoj banci milijardu dolara, Tadiću. I on i dalje ide, ide, ej bre, ljudi te neće. On kola, on gura, i dalje... Ala gura, gura. Pa šta gura, tamo po bolest? Twitteru, gura, javlja se stalno, kaže. Jebi ga, ali ne radi nigde, u čega živi? Ne, ne, ne zna se. E, pa kurac od tih milijardu dolara u Vatikanskoj... E, znaš ti ko može da da pare u Vatikanskoj banci? Samo alieni. Ne može čovjek. Idi ti, kaži, hoću da otvorim račun u Vatikanskoj banci. Na šta će ti kažu? Kurac, neće ti odgovore. Pa jesi čuo za onu devojku što je nestala, Italijanka, u Vatikanu? Da. E, ja što... ima i film i to. Da. Pa zvali me njeni roditelji, ima i ona iz Portugala. Ovo što su devojčicu izgubili, što im je nestalo, pa da. Da, iz Britanije ona. Pa da, naguzio je pop u bašti, ova kaže, ja ću te prijavim. On je rokno i zakopo, to mi je otac priča. Razume? E pa, znaš za Michael Jacksona roditelji, što su me, imaš film. Bio je neki mali kao Michael Jackson, kurac, palac. I on pozove njih, ne znam, 10. On je jebo svu tu decu. Razumeš, ja zato ne slušam Michael. Ljudi slušaju Michael Jackson. Znači imaš film gde roditelji, otac, majka, znači roditelji te dece pričaju kako su oni bili u njegovoj kući, sinovi. I kako ih je on silovo i svašta. I ljudi dalje slušaju. Znači da su omađeni. Šta, ne možeš da kažeš da laže otac ili majka. Znači to je katastrofa. Razumeš, kao on je legenda, on je naj... To sve satanisti drže. Ali moguće da su svi ti, svi ti, svi ne, ti imaš lideri... Film, imaš film, ali da su svi ti globalni lideri, da su svi ti globalni lideri ovaj, najgori manijaci. Pa kako nije, bre, Michael Jackson, ti razumeš, tu nema reč za njega. Koju reč da kaže za njega? Ima cela priča, znači, dete imalo njegov poster u sobi, sve, razumeš, divila mu se. Šta smo zaključili? Šta smo mi zaključili za Ukrajinu, pošto to je glavno pitanje? Kakva je sudbina te zemlje? Sudbina je da će to da se završi kako je sad. Znači, te teritorije ostaju Rusiji i to je to. Kao što je bilo ono za Krim. Aha. Samo odjedno, cap, i to je to. Znači, te teritorije ukrajinske ostaju Rusiji i kraj. Dobro. Da... Jer atomski rat neće da bude. Atomski rat, ja sam prorekao i rekao, atomski rat biće između Kine i Amerike. I to ima još 10 godina. Ima vremena. Znači, živeće svi. Ali neće ljudi da poginu. Znači, bit će obavešteni ljudi. Ja ću da obavestim. Otići će ljudi u atomsko sklonište. Neće mnogo ljudi to da pogine. Koju muziku da slušamo za sreću? Šta da slušamo? Ja znam da se ti kroz... u svojoj emisiji i razgovor sa ljudima dosta davao te savete, ali je li ima nešto univerzalno, šta bi trebalo da slušaju ljudi da bi bili srećni? Pa jedino rock and roll, ali ne smeju naš rock and roll. Ne bijelo dugme. To ko sluša bijelo dugme, to ide upakao Azru, Bajagu, ne znam, Čorbu. Ja bi pre slušao Draganu Mirković, onu staru. Nego, ne znam, EKV i ne znam, šta ti ja znam. To je katastrofa. Jer ne možeš ti, ja sam dao tu moć Englezima. Led Zeppelin, Deep Purple, Black Sabbath, sve grupe su i sa ostrava. Iron Maiden, koju god da se setiš. Dao sam neki balans, Amerika, recimo, Metallica, Slayer, Pantera, neki balans sam dao. Jeste. Neki balans sam dao, ali... Jel možda porediš Beatles-e i Megadeth ili Stones-e? Pa ko Boga i Šeširđu. Tako je. Znači, to je engleska lokalna muzika. I ne može da se sluša češki, nemački, balkanski rock'n'roll. Mađarski rock'n'roll. Znaš ono pesma, ono... A čekaj,
zašto da slušaš Belo dugme, znaš, kad su se obukli kao i Uriah Heep, a pokrali rifove od Floyda, Zeppelina i tako da, razumijem, zašto? Samo nabacuješ sebi prokletstvo. Nikako. Ja skupljam ploče, imam mnogo ploča. Hiljade. Ja nemam nijednu ploču sem na engleskom. Znači nema bajaga, srpskom, nema... Ne. Mi smo, evo zna ovaj Dule što sam ga pominjao glista, mi smo Boža zvani pu ploču. Mladeno, mi smo lomili, ne može da se slomi, evo to Đorđe Balašević. Mi smo lomili, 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 ne može, brate, da se slomi. Znači ono, 3 sata smo lomili, brate. To ko đubre. Ali ta ploča, valjda je on dobio na poklon, nešto se desilo... I to je jedini kontakt sa našom muzikom, tajniki Đorđe Balaže, koga kunu kao u zvezde. A ovi, ja, a ovi reperi, znamo čuveni Snoop Dogg i Prst u dupe. Ali to da li... može, ako je na engleskom može. Snoop Dogg može, sve na engleskom može, 50 Cent može, može. Jer rock and roll je engleska muzika, nije hrvatska, nije srpska, nije nemačka, razumeš? Ne može, ne može, nije japanska. Snoop Dogg i Dogg može. Kod Malnana je bio Dennis Rodman, ja sam bio u toj emisiji i Snoop Dogg. Isto, tu kaže, znam. nije, rekao, kaže, Megadeth je nemački. Nije, ujebote. Jel, nemački? Beš. Ja preko francuski, čiji je Megadeth, bre? Bez zajebanci, sad ću da vidim. Brate rođeni. Megadeth, sad ćemo, ako nisi u pravu, dobiješ crnu magiju. Ma, Megadeth. U Boga sumnjaš. Kalifornija, brate, Los Angeles, brate, bacamo crnu magiju sad, da vidimo ko je napisao je. Da vidimo ko je napisao, Orthodox Fate, evo ga. On je Orthodox Fate napisao, kaže Megadeth je nemački band. Pazi, sve idemo. Što sam ja rekao je 100% istina i stojim iza svojih reči. Megadeth je američki band. Govnarski i tako bliže. Ramštajn, to su Švabe. Pita neko, izvini, pita ga da li u Vlaškom polju ima magije. Nema. To je Vlaško polje, to oni imaju samo onu kafanu za svadbe, tu nema magije. Tu sam bio, dobra kafana, ima dobro pivo, ali zajebano ona krivina posle. Jeste. To je sranje. Najče pečenjera u Mladenovcu. Tako, pa, jebi ga, na šta, NBA je bilo dobro. Ili Dragović, a? Kurac sad je umrao, došli sin i ćerka, ko ovo Big Pizza. Da. I digli cene, svi do Big Pizza, bilo 50, sad nema Big Pizza. Šta se desilo? Pizza Gate je bot. Ne bre, Big Pizza. Šta, a znam, ali desio se, kažemo, neki inflatorni. Ne, burazero, nego su oni drkali ljudi, življavali se ovo ono. Mene zovu ljudi, šta da radim? Ja kažem, kamion parkira i iznosi. Oni iznosili brašna, pice, sokove, sve. I tako ti je Big Pizza propala zbog mene. Kaže Haris, evo ga ovaj Haris što si rekao da je ružan. Kaže, da li se Milan druži sa hođama? Pošto i oni se bave spisi, na, kako je, zapisi... Zapisi, hođin zapis na arapskom, trougao platno. Družen se, ali nema tu sad... Nije to što on misli. Naprimjer... Sad, oni kunu zvezde tog Zukorlića što je umro. Da. On je dobar protiv vakcina. Znaš. Ali ne znaju ga lično. Ja odem u Novi Pazar, ja sam godinama radio, televizija i jedinstvo. Jedinstvo označava jedinstvo između Srba i Muslimana. Kaže, ne možeš više. Novi gazda. Ko je gazda? Zukorlić. A ko je direktor? Kaže, njegova druga žena. Od 20 godina. I ja baci kletvu. I on je umro posle godinu dana. Taj Uzukorlić. I oni njega dižu u zvezde. Iskopavali on je protiv, su bili čoveka. Protiv ne. Vakcina. On je on kurac. On nije bio, da. On, to nema veze sa istinom. Da. On je imao ženu, imao švalerku, imao 2 televizije. Znači, čovjek nema veze sa onim što piše. Sada, ja sam da. Godinama bio na toj televiziji. I on je kupio i on kao ne može, kao Milan. Preko, znaš šta, sve kako radiš, ja ću da ti vratim. Kao ti si prevarant i ne znaš crnu magiju. Meni kaže za Korlić. Meni. Kaže, ti lažeš, kaže, nemaš tu moć. Ko dobro. Ja sam ga ubio od roku od 2 godine, za Korlić. Crnu magiju sam mu napravio i odmah, zato što me izjebo, ponizio i uništio mi gostovanja na toj televiziji. U Novom Pazaru. Tamo su inače dobri ljudi, ali jebi ga, on je taj grad držao,
imao je švalerke, žene, jebavo, samo je jebavo, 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 a ti vidiš klipove, on je protiv vakcine, on je dobar čovek, jeste kurac. Kaže, pozdrav Mario, kaže, šta misli Milano o decingirici? Zašto on krštava ljude patikom na nastupima kad to pripada samo dragom Bogu Milanu? Pita Aleks, znaš ko je taj decingirica? Kako ne znam, znam, gledao sam te klip. Pa... A to neka druga ponuda, jesu to neki, neko se drugi nudi da zauzme mesto nema, nekog. Nema, kako ti kažem, nema religijsku potkovanost, ne znam kako ti je, nije čito Kuran, ne znam šta da ti kažem, ne znam šta da... Da. Ne znam šta, nije uopšte bitno, to je nešto kao zvezda padalica. Da. Pojavi se i padne, kao ima tih 100 kuraca, tih baka kurac, baka prase, desingre, to je sve, znaš koliko ja trajem, decenijama, decenijama, bez zezanja. Svi koji se pojave u javnom životu, 2 do 5 godina i gotovo, nema ih, i političari, i javno, tako da to je sad neki trenutni trzaj, ti imaš taj hajp, kad radiš biznis ide ovako, i onda ti padne ovako, i onda ovako i tu ti je posao, ja sam sad tu, međutim oni su tu, sad je taj tu, što me pita taj desinger je kuran, i on ide tu i to je to, imaš milione takvih ljudi, ti se i ne sećaš takvih ljudi, ne znam, ima neka, kao gleda, sad gleda u karte, oblačila se kao Kaluđerica, kako se zove, i kao neka pevačica, ono, imaš milijarde tih likova, ali oni samo capi cap, tako i taj, nema, ja nemam ništa instant protiv. Instant ono popularnosti, to misliš, da. Razumem, ti sad odeš kod konja, skineš se go i drkaš kurac, ti ćeš da budeš na svim portalima i ti ćeš da budeš popular i tebe će da zna ceo Balkan. Ali šta ćeš posle? Ima onaj Zoki Šumadinac. Da, e da. On je moj kolega, kao i on mene zvao da radim. Ja neću zato što je on snimao, ne možeš ti da snimaš pesme i kao ti si vidovnjak. Ne može, on me zvao da radim, zvao mi i Trgovčević i Kleopatra, svi žive. Ne može to. To tako da, ne znam, znaš, nemam ništa protiv tih ljudi, nego ću da kažem ljudima da je to privremeno. Kao kad nađeš neku super pičku pa je jebeš, ali ne vidiš je sutra, razumeš, znači nema, ja radim za ceo svet, planski i za ceo život. Kaže, pita neko, kaže, šta kaže Milan za kineskinje? Da su gore od Afrikanki, znak pitanja. Palić, 9-4, to neko iz Palića, on tamo samo ima Afrikance koji mu dolaze, nema kineski. Ma nije imao sam ja sam, pazi, ja sam bio u Svinga, u Subotici sam bio godinama. Loznica, Kruševac, Kralju, u Čačku sam bio, ne znam, 8 godina, u Subotici, tu u Palići. Ja mislim da sam bio 10 godina u Subotici, tako da me znaju svuda. I uvek sam bolje bio primljen na manjim televizijama nego na većim, tu u Subotici. Tu sam bio ko bog primjen, uvek pivo, pečenje, ovo ono. Ne znam to šta da odgovorim. Ne znam. Mnogi ljudi kažu da su... sada je Pentagon izbacio i NASA počela da priča o tim nekim stranim entitetima van planete, zemlje koje dolaze ovde. Koliko je to uopšte... Da li postoji, ono kažemo... realna slika, pošto religije u suštini odbijaju postojanje nekih drugih entiteta, ti pričaš ovde o alienima i predatorima, je li realno da nas posećuju i da dolaze na planetu? Vanzemaljci, kao tako. Jeste, ja sam sad otvorio taj prvi muzej aliena u Meksiku. Mogu ljudi da vide. A u Meksiku su, izvini, sad izložili danas u parlamentu dva tela bez ikakve zajebancije, dva tela vanzemaljaca. Tako je. Zato ja poštujem Mustaina, jer je on prvi otkrio to. Taj Hangar 18, ta pesma, govori o tome da su vanzemaljci sleteli i da ih je CIA stavila u taj Hangar 18 i nisu objavili ljudima šta je bilo, taj New Mexico. Ta pesma govori o tome. Tako da alieni dolaze, posećuju i vladaju. Razumeš, jer ti ne možeš da vidiš, rekao sam, samo na skeneru
ili da zabuljiš, možda vidiš da su dva lažna prsta. Ali to su sve, evo, danas ovo što kaže da su otkrili sa tri prsta, to je to. Ovo što sam ja rekao, sad će ljudi da gledaju. Videće, znači žena se odjednom pojavi, odjednom premijer, 10 godina. 10 godina u zemlji koja je zaustavila islam u Mladenovcu. Oni kažu kod Aranđelovca. Nije, e, nije kod Aranđelovca. Tu gde je prvi srpski ustanak. Ali oni namerno... Belosavci i Mladenovac. E, ali oni namerno kažu pogrešno da zbune ljude. Razumeš? Neće oni da kažu. I to ti je fora. Da. Tako da to što je, to je vanzemaljice, to je normalno. Da, to je ta varijanta. Ljudi, ja stvarno mislim, da kažem, i uvek, svaku emisiju, i danas sam pričao, bio sam danas posle podne na Happy-u kod koleginice Jovane i baš pričam sa njom i kažem, ne postoji ta zahvalnost koju ja mogu da pokažem ljudima koji dođu ovdje i budu ovdje pričaju zajedno sa mnom i sa vama 3 sata. Znači, to ne bi odvojio, pa sigurno ne bi odvojilo 70%, možda i vas. Ali u svakom slučaju, znate zašto sam ovde i koliko sam zahvalan ljudima koji dolaze da gostuju. Prošlo je 3 čuke. Nije u redu da nekog poput Milana cimam dalje, iako sigurno bi mogli da pričamo još o masi stvari, ostavit ćemo to za drugi put. Ja vidim da ste se vi zabavili, da vam je bilo interesantno i da ste imali i ozbiljna pitanja. Baš mi onako srce puno. Milane, hvala ti puno stvarno što si bio gost. Znači mi ovo, čekao sam na ovo dosta dugo, onako. Kaži ljudima koliko sam čekao. Znači godinu i nešto dana. Jeste. I vredilo je. Jeste. Ma, ti si me zvao prošle godine, ne vredi. Ja sam bio juče na dugi, sutra ide. Meni je svaki dan isplaniran pun sam. I ja sam došao kod tebe jer si me zvao, ispoštovao kao čoveka i svaka ti čast, što se kaže, i pivo i sve ima, tako da... Domaćinska kuća. Pa da, ti odeš na Happy, ima onaj aparat, ubacuješ pare da kupuješ piće. Ja tamo nosim sa sobom. E, ja ponesem sa sobom, ne može, kao izgleda ciganski. I onda kažem, ne mogu da dođem. Na Pinku, na primer, kod Amidžića 50% plaća od cene gost. Piva, kuraca, palac. I ja sam rekao tom šankjeru, neću da platim ništa, zovi komunalnu miliciju. Zato što sam ja gost. A gost znači Bog. Jer da nije gosta, nema ni emisije. A ako nema emisije, doviđenja. I oni nisu hteli da zovu, kao, dobro, kao, ne treba. Znaš, i ne plaćam ništa. Kopernikus ima otvoren kafić, ima i konobara, i on ti sve lepo naplati, i kafu, i sok, i sve. E, zato ja na Kopernikus imam termos kafe, kiselu vodu, i sve nosim sa sobom. Šolju, sve. Pametno da ja. Jedino kod tebe što je ono domaćinska atmosfera. Free shop, što se kaže. Da, da. Hvala ti puno, evo, još jedno što si bio gost, stvarno. Nema na čemu. Nadam se da ćemo imati prilike još da razgovaramo. I ljudi, vi možete da pratite Milana na TV Duga, to je satelitski kanal, tako? Koji kanal na MTS? Je li to MTS prenosi? 4, 5, 8 na MTS. Pa pazi, ljudi su recimo sad za SBB. Je li tako? Nisu. Protiv Vučića su. Ma kako on Šolak, bre, pustio ono, ba svi se skidio s SBB-a, verujem. Ja sam MTS. Evo, ja sam MTS, svi oko mene su MTS. Kakav, bre, SBB, jedino Marko, SBB. E, a SBB, SBB drži CNN. A CNN nas je bombardovao. A SBB drži sve kanale. Ja sam na MTS-u 4, 5, 8 kanal TV Duga. Bio sam i juče i sutra sam, stalno sam. Od koliko sati? 22:30. Znači večernji termin, ti si samo uveč, ne radim danju. Dan je za spavanje, nije za rad. Čuli ste, do jaje. Možete i dok lađe da uplatite neki tiket i do jaje. To je to. Evo još jednom, hvala ti ljudi. Gledali ste, čuli ste, podelite ovaj video.
lajkujte ove video, pretplatite se na kanal, kako je rekao i Milan, ukoliko želite, uplatite 22 evra na PayPal račun, pozdrav za mog brata Luku Bozeka, veliki, on uplati još i više, to je Burazer do Koske. Toliko od nas za večeras, TV Duga 458, možete da pratite Milana Tarota i da čujete ono što ne možete da čujete nigde, kao što ste mogli ovde večeras. Stvarno vidim da ste bili, da ste zadovoljni. Kaže, kada zoveš Severinu? Zvaću, polako. Hvala vam puno. Stvarno, hvala vam puno što ste bili tu večeras. Još jednom, uskoro u prodaji suze, autošovinističke suze, suze drugosrbijanaca, leče sve boljke na zglobovima, mišićima, zajedno sa magnezijumom, bez glutena, možete da naručite na Instagram kanalu Mario zna donja crta official. Da, official, bato. Još malo pa plava kvačica. Neću plaćam Zuckerbergu. Za klimatske promene, nisam šta? Rekao. Šta, kaži? Evo, nije kraj, ljudi, nije kraj, idemo, moramo da čujemo za klimatske promene šta i kako. Džabe su ovi što su otišli, o, vratit će se. To kaži. Je bit što se kaže. Gle ovako. Dosta se ljudi žale na ove klimatske promjene. Tako zvane. Jesi vidio? Super ćelijska oluja. Sunce, kiša, ubiće nas, krave što prde. Tako je. Zašto se to dešava? E, reci. E ovako. Žene neće da se udaju. Imaju veliki stres. Nemaju pare. Voze se tramvajima, trolejbusima, autobusima. Jedu. Goje se. Gde se izbacuje energija? Neće da budu s muškarcem. Prde. Prde žene iz njenog hromozoma. Ide u atmosferu kroz prozor trolejbusa. Menja struktura atmosfere. I zbog toga se dešavaju klimatske promjene. I zato ti možeš da vidiš sneg u maju, vrućinu u decembru. Znači, sam taj prdeš, amonijak, samo ženski, zato što ti ne možeš, ne znam, DNK, jel si vadio, DNK ne može ženski, ja sam vadio, samo muški, jer oni imaju druge hromosome, porekle ovo, meni je poreklo, vadili su Egipat, pa Kosovo, i tako dalje, ide ovim redom. I taj miris, sada ne kažem smrad, kako da se izrazim, kad ona prdne. Znači, što bolje izgleda, više smrdlja. Ali ona prdne. Žena prdne. I ćuti. Da, ona se ne... Ćuti kao pička, razumeš? Mesto da kaže, izvinite u autobusu, ja sam prdnula. Ćuti kao najgora kurva, prdne. I svi se poguše tu, ljudi. Otvori prozor i tu ide gore. I gore stvara... negativan elektricitet među oblacima i zato su ti te klimatske promjene. Znači, iz frustriranosti žene, zato što hoće, svaka žena kog hoće. Ja sam bio s Angelinom Jolie. Ali svaka hoće žena da bude sa Brad Pittom. Ako neće s Brad Pittom, onda ništa. Uzeću pomeranca i komu jebe mater. A gde ćemo da praznimo tu energiju? Dobro, ona gleda poniće svako veče i to svršava i to. Ali gde će fizički da izlazi? Samo kroz prdež i kenjanje. Nema druge stvari. I onda zato te klimatske promjene su zbog toga. Muškarac kad prdne, to je ono... To ga odvali, ali to ništa. To niti smrdi, niti miriše, to odmah ne sta... Samo se čuje zvuk, ono... Ali ništa ne smrdi. Nikog neće da ubije. Jesi čuo da je neko umro od prde? Ništa, ništa. I kao, jao, kako si nevaspitan. Sisaj, kurac, kurvetino, jedno imaš dva švalera, mamu ti jebem, kako sam nevaspitan. A ona stavi 100 parfema, da 180 evra stavi hialuron na usta, da bolje puši. I kao, ja sam dobro, a prdi i ćuti, brate. Svako ko prdi i ćuti, ne kaže ja sam prdi. To mora, pa jedno 20 godina robije. Ako se ne čuje prdež,
To znaj da je žena, đubre, globalista, peso, globalist, trećo srbijanac, znači, saču, to je drugo srbijanac, znači, užas, užas, i zbog toga, e sad, i taj prde ženin ode gore, i to izaziva te promene, e sad, da one ne bi prdele, treba više da se jebu i ne smeju da drže kuće. Oni mora dete da šetaju, ne kuće. A oni drugu rasu šetaju, su omađeni. Kuće i čovek nije ista rasa. Ne možeš ti da šetaš kuće. Zamisli sad da uzme kokoška da šeta mrava. Ili krava da uzme miša da šeta. Drugu rasu. Kako može žena da šeta kuće? Ako muško šeta kuće, to je zbog žene. Ajde, isterala ga. On mora... tri put dnevno da sere, da piša, znači tu ti je novi antikrist taj kuće. Tako da te klimatske promjene su zbog prdeža žene, eto. Dobro. To ti je bis bio. Ne, sad, znamo kako smo zaključili stvarno razgovor, hvala ti još jednom eto što si bio i baš ono, baš ti hvala, baš hardcore hvala, brate. Dave Mustaine hvala. Mm. Ono, Phil Anselmo hvala, Pantera hvala, ljudi, eto, čuli ste, delite, nadam se da neće ovaj YouTube da cenzuriše ovaj video, ako bude cenzurisali, bacamo ove crnu magiju ovim indicima kojih je ovoj cicki, one otišla, nju smo sklonili, sklonit ćemo i ovog indica, tako da ovaj, delite ovo, nek se širi dalje i prijatno i laku noć, ljudi, baš mi je drago da vam je bilo prijatno večeras, prijatno prijatni dani u budućnosti, kupite parizer, kupite jogurt, vidjeli ste, kao Schwab, gotov, laku noć.